am? Or are you really a slave? A slave. I've been thinking a lot about these questions lately, and it seems like if you live your life as a free man, you are in today's so-called modern society seen as a rebel, and not in a good way, not like in the rock songs. Rebel. You're seen as a rebel and as a problematic person. You're politically incorrect. Are you a free man? Or are you really a slave? Are you one of the slaves? Or are you a free man? But it is problematic that free men are not wanted in this so-called modern society. Shaking my head because I'm seeing a generation growing up who don't really know freedom. Once we were warriors. Don't ever forget that. We need to get our freedom back. If you look into your history, you will see that you stand on the shoulders of giants. And you have those genes in you. You are a warrior. And you are meant to be free. You are not meant to bow your knee, conform to stupid rules. What can you do to become a free man? Meant to be a free man. So get rid of that mortgage and do what you want in life. Don't be a slave, don't be a sheep. Think for yourself. Become a free man. В битвах рождается воин, в битвах он умирает, бесстрашно бросаясь мечом на врага, он славу в бою обретает, страха смерти не зная, он землю свою защищает. В битвах рождается воин, в битвах он умирает. Валькирия, унеси его в царство свободы, туда, где души погибших бойцов веселятся на радость богам. Валькирия, он погиб за свободу народа, с мечом зажатым в руке, с улыбкой на бледных губах. Рождается воин, в битвах он умирает, славу свою оставляя тому, кто место его занимает, Вальгалу его провожая, погребальный костер пылает. В битвах рождается воин, в битвах он умирает. Валькирия,
прямо в царство свободы, туда, где души погибших бойцов веселятся на радость богам. Валькирия, он погиб за свободу народа, с мечом зажатым в руке, с улыбкой на бледных губах. Валькирия, унеси его в царство свободы, туда, где души погибших бойцов веселятся на радость богам. Валькирия, он погиб за свободу народа, с мечом зажатым в руке, с улыбкой на бледных губах. Mam już dość tych zakłamanych mord polityków, tych farbowanych lisów, tych sprzedawczyków. Mam już dość tych pustych obietnic bez liku, sztucznego kryzysu, ciągłego braku kwitu. Mam już dość mediów głównego nurtu, promowania absurdów, prania mózgów. Mam już dość szczuk lisów wojewódzkich, bałmanów, całego pedałenu i reszty tych bałmanów. Mam już dość pierdolenia, że nie idziemy naprzód i stawiania nam za wzór rozwoju pederastów. Mam już dość ciągłej walki o byt, pytań jak tu żyć, trzeba wyjść na ulicę, zrobić tym. Mam już dość udawania, że ludzie są tu szczęśliwi, zamiatania pod dywan każdej ludzkiej krzywdy. Mam już dość udawania, że nie było Magdalenki, budowania wokół Polka legendy. Mam już dość Polski, gdzie Polak to zero, bo zgodnie z układem między sobą kraj dzielą. Mam już dość tego, że wszyscy o tym wiedzą, a mimo to grzecznie na dupach siedzą. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmianę jest sam. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Mam już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmianę jest sam. Mam już dość ustaw pisanych na zamówienie, gdzie garstka ma hajs, a reszta ludzi to nie wiedzie. Mam już dość układów zamkniętych innych, które niszczą nas, my jesteśmy bezsilni. Mam już dość działań na prawie w tym państwie bezprawia, gdzie większe prawa ma ten, co więcej zarabia. Mam już dość tego syfu, w którym musimy grzebać, żeby egzystować, żeby jakoś przetrwać. Mam już dość tego naszego polskiego piekiełka, skaczemy sobie do gardeł, a ci z góry śmieją się z nas. Mam już dość tej całej gry wokół tragedii smoleńskiej, nikomu już nie zależy na śledztwie. Mam już dość o wyborze mniejszego zła, jakby to kurwa miało naprawić ten kraj. Mam już dość tego, że tak wielu stąd wyjeżdża, jak tak dalej pójdzie, żaden Polak nie będzie tu mieszkał. Tego, że komuchy rządzą tym krajem, a my tu na dole walczymy nawzajem. Mam już dość tego, że minęło 25 lat, oni dalej tutaj są, a ja nagrywam o nich rap. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmianę jest sam. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Mam już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmianę jest sam. Mam już dość.
mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Już do braku perspektyw na jakiekolwiek ulicy. Mam już dość gadania o tym, że na zmianę jest za późno. Večer i dobrodošli u pretposlednju ovogodišnju epizodu Azimuta. Moje ime je Marko, a večeras će mi sagovornik biti Aleksandar. Ćao svima, pozdrav, evo, posle više od mjesec dana, evo, mene ponovo tu s vama. Da, nismo se dugo vidjeli, ti si imao, jel, te obaveze koje kakve. Nažalost, nikako pa, da... Pa, nažalost. Imali smo samo ono jednu emisiju gdje smo bili sva trojica, ili jednu ili dve, ne mogu da se setim. Ja mislim jednu, da, sa ovim, sa Ognjenom, kad smo držali o Arcahu, da. Tako, ja mislim da je to jedina gdje smo bili nastroje zajedno. To je treća ili četvrta epizoda, tako nešto. Tako to je treća, nešto, da. To je treća epizoda. Da. Ali evo, mislim, mi smo već na osmoj epizodi, ali zapravo, boga mi, dosta dugo ovo emitemo. Pa evo, skoro valjda će biti, koji... Ja mislim 4 mjeseca. Četvrti, peti mjesec valjda ulazimo, da. Četvrti, peti mjesec. Da.
još jednu ćemo, evo odmah da najavimo svima koji slušate, imat ćemo još jednu emisiju pre kraja godine, a to je novogodišnji specijal 31. decembra, naravno neće biti u ovim večernjem terminu, nego verovatno oko 5 popodne, jer jete moramo i mi slaviti malo novu godinu. Ne možete samo vi koji slušate. Tako da ćemo se, i tu ćete imati priliku da upoznate sve članove Zentrope. Dakle, svi koji su u Zentropi će biti prisutni u toj emisiji i to će biti, jel te, kao taj specijal. No, da se mi vratimo na ovu epizodu. U ovoj epizodi, u drugom delu, će nam se pridružiti jedan vrlo interesantan gost. To je Žan, student diplomatije, slovenački nacionalistički aktivista, koji će nam... S kojima ćemo govoriti o trenutnoj identitetskoj krizi u Evropi, pod čime mislimo pre svega na ovu migrantsku krizu koju evropski liberalni političari ne mogu da reše, što zbog svoje traljavosti i nedoroslosti zadatku ovog vremena, a i što zbog toga što konstantno guraju politiku multikulturalizma i liberalizma. No, to ćemo ostaviti za tu iduću epizodu. On će nam takođe, to jest za iduću epizodu, pa ne epizodu, nego za drugi deo. Za drugi deo emisije, moja greška. Ostavit ćemo za drugi deo emisije i Žan će nam takođe isto reći kakva je trenutna politička situacija u Sloveniji. A sada ćemo malo i porozboriti o aktualnoj situaciji u Srbiji. Mi smo poznati po tome da nismo štedili režim uopšte i da nismo štedili ni opoziciju liberalnu. Ali sada se nećemo pozabaviti liberalnom opozicijom, odnosno generalnom opozicijom sa ideološke tačke, već sa njihove praktične tačke, znači koliko su oni dobri u praksi, znači u delu. Odnosno, mi želimo da napravimo kritiku... Koliko su dobri u nedelu? Pa koliko su zapravo jalovi i koliko su, pa onako, patetični. Ja ne znam šta je gore, imati ovakvu vlast ili imati ovakvu opoziciju? Mislim, ova opozicija... Samo zahvaljujući ovoj opoziciji Aleksandar Vučić na vlasti i dalje. Eto, to je prilike, da kažemo, eto, kratka definicija stanja u opoziciji. U principu nedostatak neke ideje i konkretne akcije protiv režima Aleksandra Vučića i protiv uopšteno svih tih njihovih, kako bih rekao, poluga i malih šrafića koji čine tu vlast. Znači, on je toliko, kako bi rekao, apsolvirao sve to. Tako da i on, i ono što bi moglo da se iskoristi u negativnom smislu, odnosno negativno protiv njega, on to okrene na svoju stranu i nekako izmanipuliše narodom. Mislim, dobro, to je i krivo mentalno stanje celokupne nacije koje je katastrofalno, koje živi na reality programima, na kojekakvim, kako se zove, šundovima, grand produkcijama i ostalo. Mislim, to je sve jedan deo jednog velikog sistema koji uništava polako, ali sigurno, našu naciju i koji Aleksandar Vučić maksimalno koristi od novinara poput Vučićevića, Željka Mitrovića, Milomira Marića, preko ovog, kako se zove, Kurira, Informera i ostalih medija, on postiže svoj rezultat, nažalost. Ali ja bih rekao da je taj rezultat takođe moguć zbog apsolutnog bezveznjaštva. Znači, opozicija, to je oličenje jednog apsolutnog i potpunog bezveznjaštva. Pazi, čime se ti ljudi bave? Pa logično je da će ljudi pre da glasaju za Vučića ili neće da glasaju uopšte. Znaš da je to čuvena priča kao abstinenti, izađite na izbore zbog vas. Oni su, opozicija, stalno ljuta na ove koji neće da izlaze na izbore. Ima ih, ja znam isto ljude koji ne izlaze na izbore i apsolutno imaju svako pravo da ne izađu na izbore, zato što to smo ti i ja pričali, ja sam jedno vreme držao tvoj stav kao ko ne glasa taj je budala, jer kao bacaš svoj glas, međutim sam shvatio vremenom da, znaš kao, a za koga? O tome se radi, sad je pitanje, bukvalno stvarno je pitanje za koga više glasati kada, evo, čime se bave ljudi iz opozicije? Evo, to je doduše neka liberalna opozicija, evo, pre neki dan je u Peščaniku izašao onaj debilan članak, mislim da je bio naslov nešto koliko je Srbija bela, gde Srbija, otprilike, je kritikovana situacija u Srbiji,
kao ispada da smo mi neko dominantno belo stanovništvo koje je tlačilo Rome, odnosno cigane, jeđupce, nazovite kako god hoćete, u srednjem veku i maltene su oni imali status isto kao robovi u Sjedinjenim Američkim Državama. Gde je maltene gospođa napisala tekst da su, eto, kao diže se spomenik Stefanu Nemanji, opet se naravno na taj čuveni spomenik, Stefanu Nemanji, to je isto naravno greška o kojoj ćemo posle pričati, ali sada priča, sad se kritikuje sa strane, eto, diže se spomenik čoveku za čije, u tokom čije vladavine i tokom vladavine njegove dinastije, Srbi su porobili sve cigare koji su zidali manastire i kao ti manastiri su zidani na krvi tih nesrećnih ljudi. I sad, se ljudi, posle takvog teksta, ja sam vidio na internetu, su počeli čak i liberalno orijentisani ljudi da ih ismevaju. I kako ti ljudi uopšte očekuju da neko glasa za njih? Kako, znači, oni teraju ljudi od sebe. I sada, kako očekuju da dobiju glas kada kritikuju režim za svaku sitnicu koja je glupa? Znači, nije svaka sitnica, znači, ne, sad, okej, okay, treba kritikovati režim, ali ne za svaku glupost. Evo, sad je nova priča, pešački prelaz koji je ukršten. Ja sam takav isti pešački prelaz video u Londonu, u Parizu, u Budimpešti, znači, to kao nije nikakva nova. Pa svuda je, u svetu ima, to je... I kao, eto, sad, svi, to je pazi ti to, ko je to bezidejnost? Ti zbog pešačkog prelaza sada kritikuješ, eto, kao... Čekaj, pa da li je moguće da oni nemaju nikakvu ideju kako da iskritikuju trenutnu politiku Aleksandra Vučića, da oni moraju da se tako hvataju za gluposti poput pešačkog prelaza, ili recimo uzmu kritiku i spomenik Stefanu Nemanji i onda naljute više od 80% stanovništva Srbije? Pa dobro, može se reći možda da je to njihov, kao neka njihova, pa šta znam, agenda. Oni jednostavno funkcionišu od 90-ih na ovamo, funkcionišu po tom principu. Maksimalni nivo autošovinizma, maksimalno se zalažu za te neke, kako se zove, stvari koje jednostavno normalan čovek ne može da prihvati. I jednostavno to je njihov put. E sad, što je, kad smo izašli iz tog komunizma, pa ušli u neoliberalizam, neokomunizam, kako god, pa posle toga ušli u neku vrstu demokratije, socijaldemokratije, kako god to nazivali, a to su isti derivati, postojali su ljudi koji su jednostavno podržavali te iste, kako se zove, te iste ljude koji su tako, eto, te iz Peščanika, iz sam izdata, B92 i ostalih tih, slobodno mogu da kažem, bez, kao malo pre što ti rekao, bezveznih novinskih i agencija i televizija, radija i kako god, jednostavno postojali su ljudi koji su to podržavali. Znam neke koji su kapirali da su jednostavno pogrešili, mislim, u svojim stavovima, revidirali svoje stavove. I sad ostala je ta neka grupacija mala koja prati dalje. Ali i dalje taj sada, put. Sada pazi, to ti govori o njihovoj impotentnosti, da su oni toliko neimaginativni, to jest ne upotrebljaju ni svoju maštu, ni svoju inteligenciju, šta više dovode u pitanje njihovu inteligenciju. Pa da li je moguće da... Pa nema on... Pazi, pitanje mine hidroelektrana, na primjer, je moglo da se digne na opasan nivo, u smislu da se digne... Pa moglo sve, i digla se zapravo na pitanje, znači koliko toliko je sprečeno to. Ali, pa ješ, ali, da. Ali... Videli smo kakva je bila reakcija običnih ljudi kada su došli političari i kako su se ponašali političari. Dok su omladinci bili do kolena u vodi i lomili one cevi, došla je čuvena gospođa Rumunka Marinika Tepić, odnosno Čobanu, naša, ili kako god, naša prijateljica velika. Čobanu, nemoj, ona je Tepić od bivšeg muža, ona se razvela, to što ona krade identitet svog muža, to je malo njen problem. Gospođa je došla da se slika, dok su oni momci i devojke bili, jel te, do kolena u vodi, u blatu. I ona se tu samo slikala, snimila emisiju, nije htjela da prilazi bliže, zato što je znala da će biti oteren odande. E, dotle su je sebe opozicija dovela. Kada su bili protesti u Beogradu, i više smo puta to pominjali, zašto niko od političara nije mogao da stane na čelo? Pa zato što su svi izgubili poverenje ljudi. Čak i Srđan Nogo, koje nekada... Evo, ja moram priznati, meni je na početku on bio zaista jedan simpatičan lik, a moraš ono sa vešarima kad je bilo, pa one njegove izjave dok je još bio u Dverima, on se činio kao jedan
posve interesantan takmac na desnoj političkoj sceni. Se on čovjek pretvorio u budalu. Jeste, a on se na kraju pretvorio u klovna. Da, ja znači, bez obzira slušao on ovo, ne slušao, ali najveća njegova greška je bilo ono ludilo ispred Skupštine. Kad je pozvao na izbore neke, i tu su stvarno došli ljudi, bilo je stvarno dosta ljudi. Nije bilo sada, ne znam, 10-15 hiljada koliko neki tvrde, bilo je između 6 i 7 hiljada ljudi. To je jedna korektna cifra koja se pojavila ispred Skupštine. To je svakako velika brojka. I on je tu pričao kako će onda upadne u Skupštinu. Da. I upašće, te će upasti. On kad je vidio da ljudi kreću da mu odlaze, on je morao upasti tada u Skupštinu, i zato što on na kraju nije ni održao reč, onda je upao, uhapsili bi ga, ali bi bio proslavljen kao mučenik. Da, da. A on je ovako ispokreten i sada mu ljudi ne veruju. I sada, umjesto, pošto je uspeo da skupi na to njegov vrhunac, bio 8000 ljudi, sad stalno tako, on je sad isto počeo da lupa gluposti i da piše koja šta po internetu. Stvarno ono neke sulude stvari. Ne želim stvarno da ulazim u to i da raspravljam o tome, ali samo hoću da kažem da je njegova podrška drastično opala, jer on više, možda u budućnosti bude mogao, ali on više u ovom trenutku ne može angažovati više ljudi na svojim mitinzima. Znači, on je uspio dobro, da on se... On je iskoristio tu maksimalno nezadovoljstvo. Ali ga nije iskoristio kako je trebao. On je mogao da to umnoži još više, jer bi ga, dosta ljudi bi ga podržali da je on uleteo. Mogu je, ali bio si prisutan i sam na protestima, video si da je narod i njega i sve one koji su pokušali na neki način da preuzmu taj miting, da su ih izviždali. Upravo tako. Upravo tako. E, imamo također, znači, ovo sada nije, kod nas su nacionalisti veliki egoisti. To je činjenica. Nacionalisti su veliki egoisti i kritike ne prihvataju. Ali kod nas je problem što su nacionalisti većina, oni koji se izjašnjavaju nacionalisti, ne pričamo o političarima, nego o ljudima koji sebe nazivaju nacionalisti, su u principu vikend nacionalisti do neke 25. godine, dok ih otprilike to ne zasiti, ne kažu, dobro, sad, okej, sad me više ovo ne interesuje, odlazim ja u penziju. I ti sam znaš da ima takih primjera koliko hoćeš, i tu onda mlađi naraštaj, mlađi ljudi koji dolaze vide jednu neozbiljnost, i onda se dešava sad i u zadnje vreme da neki mlađi koji bi tu možda hteo da bude to, kad vidi, vidi ovoga sa 25 godina ili 30 je shvatio kao da od ovoga nema ništa, onda se i on pokupi i ode. To je to, oni ne shvataju pravo značenje nacionalizma i pravo značenje aktivizma. Kad budu ljudi to shvatili, onda će i nacionalizam biti na nekom višem nivou nego što je sada. Pazi sad ovo, u redu, znači imaš tu situaciju, ali onda ljudi se još više razočaraju, jer kao ti ne možeš da se okreneš ničemu, ni jednoj nacionalističkoj opozicionoj partiji, pošto su sve nacionalističke opozicione partije margine, znači stvarno su postali marginalizovani. Boško je uništio Dveri zahvaljujući svojim cirkuzanskim, pa ne bi rekao cirkuzanskim, pre bi rekao sa svojim ludačkim eksperimentom ulaska u Savez za Srbiju. To stvarno jeste bio ludački eksperiment, jer je on mogao da bude treća opcija i to nije iskoristio, to je mogao i Vojislav, ni to nije on uspeo, i znamo kako se to završilo sa jednim... DSS isto nije uspeo da trijumfuje i da uđe u Skupštinu na izborima, iako je na čelu DSS-a zaista interesantna i jedna fina ekipa ljudi. Jeste. U redu! Ali, okej, i sada ljudi onda se nacionalisti još više mladi, da kažemo ubedače, kada vide liberalnu poziciju koja je jaka, a ta liberalna pozicija također tera ljude od sebe, zato što se oni bave potpunim nekim glupostima. I apsolutno odaju utisak neiskrenosti, jedne neiskrenosti, i posle se pitaju što niko neće da glasa za njih, što ne mogu da prebace, svi zajedno ne mogu da prebace više od 15%. Dobro, njih je realno, to je i pitanje, tu njih je i Vučić, ja mislim da tu on ima, da je tu mešao i prste, ako pričamo o, kako se zove, o liberalnoj opoziciji tipa Dragan Đilas i kompanije, ja mislim da on tu ima čak i svoje ljude, i ti sam znaš da ovaj bojkot je najviše odgovarao Aleksandru Vučiću.
nije odgovarao Pa naravno, to je glupost. ni nacionalni, ni jednoj opciji, ni DSS-u, ni Srpskoj radikalnoj stranci, ni ne znam ni ja, ni ovim nekim manjim strankama i pokretima, a kako se zove, a ovi su naravno kao da bi održali svoju reč, kao mi smo kako se zove, održali svoju reč, nismo izašli na izbore i sad oni baštine to, a u stvari su sami sebe isto zakucali. Ja sad, evo, da izađe ta, kako se zove, takozvana žuta opcija, kako god to zvao, ti Đilasovci, Jeremić, ne znam ja ko sve sa njima, ja ti garantujem da onih 15-20% kojim su im davali, kako se zove, pred izbore na onim istraživanjima, ja ti garantujem da sad ne bi bilo ni 5%. Pa da, evo ti isto ona ludačka priča, sveći se ono sedi ne nasedaj. Pa samo teraju ljude od sebe i samo prave još veće budale. Jedan od 5 miliona, kad su imali one, i to iskreno, neka ljudi nazivaju jedan od 5 morona, jer stvarno su ispali prvo to je jedna klasična podmetača. Ti što su vodili, to su imali kritičnu masu i nisu to iskoristili. Nisu to iskoristili kako treba, a oni koji su učestvovali u tim protestima su ispali budale jer su verovali da će ovi nešto da promene. Ja ti zato kažem, ja verujem da u tim svim pričama gdje su izlazile toliki broj ljudi, da Vučić vuče konce, znači da ima nekoga ko kontroliše to i kome kaže, znaš, sad će ovo ovako, sad će ono onako. Ja sam ubeđen u to. Znači, to je prosto nelogično da nije, kad ti vidiš pre 6 mjeseci kako su pričali, kako pričaju danas. Znači, jednostavno ko da ne razmišljaju svojim mozgom, ko da ili su ludi, ili su potplaćeni, ne? Nema 50-og. Ma mislim, ali stvarno, ja ne znam, kakve, čime se bavi, evo, na primjer, jedan bezveznjak, potpuni bezveznjak, Boris Tadić. Pa taj čovjek je jedna ispušena lula. I sad, mene zanima, kako uopšte bilo ko iz opozicije očekuje da će nešto da se promeni u vidu njihovih procenata koje imaju na izborima, kada oni već, pa koliko, jedno 20 kusu, 25 godina, ako ne i više, od 90. godine prošlo je 30 godina, 40 godina, drže jedne te iste ljude u fokusu. Ko će da glasa za Borisa Tadića, koji je ono, mislim, ono, čovek zaostao u nekom vremenu, oni dalje misli, pazi, oni su uspeli da potpuno rasture sopstvenu stranku. I to se vidi ko su, znači, obični interesi i politički oportunisti. I ko će njima da veruje? A da ne pričam samo o tome kakve sve gluposti pričaju. A Boris Tadić je po meni, kako se je odigrao svoju glavnu ulogu, rasformirao je, oslabio je kad je trebao najjaču opozicionu stranku u to vreme, 2008. Srpsku radikalnu stranku, formirao je Srpsku naprednu stranku. Srpska napredna stranka pričala je tada da je to nacionalno, da su oni nacionalna opcija, da su oni, ne znam ja, nastavljači ideologije srpskog nacionalizma, da su nastavljači priče Srpske radikalne stranke, međutim, to je bila samo priča za malo decu, šarena laža, koje je, kako se zove, koje danas evo vidimo, da vidimo šta je, u stvari, šta su oni. Oni su produžena ruka, kako god to nazivali, globalista, duboke države ili ne znam nija čega. Znači, to je isti deo mehanizma kao što je bio i Boris Tadić i prethodnici njegovi. E, a slušaj se ti ovo, čime se bavi opozicija? Izjava Dragana Đilasa: živimo u medijskom i političkom koncentracionom logoru. Pa čekajte, pa da li ste bre vi ljudi normalni? Evo, kaže, kontinuiranim napadima tabloida, režimskih televizija, sa nacionalnom frekvencijom, ali i sa skupštinske govornice, iznošenjem kleveta i neistina, ugrožena je bezbednost lidera stranke Slobode i Pravde Dragan Đilas. Kaka bre bezbednost, pa čovek ima obezbeđenje. Ko će bre tog čoveka da napadne? Pa da li, ja ne znam da li su bre ovi ljudi normalni. Totalna glupost, to što se radi, ljudi zaboravljaju. I sad, razumeš, ljudi umiru na ulici, mislim, ajde, dobro, nismo baš došli do tog stadijuma da ljudi umiru na ulici od gladi, ali ljudi gube posao zbog koronavirusa.
Ljudi zbog koronavirusa, zbog ove aktuelne priče sa zatvaranjem, sa skraćivanjem radnog vremena, gube masovno posao. Pogotovo ljudi koji rade u ugostiteljstvu, mala i srednja preduzeća, ne samo što gube posao, nego opasno im utiče na posao k firmama do te mere da su neke firme pred zatvaranjem, ako se već nisu zatvorile. Oni, evo, sinoć je bila neka emisija, govorili su, baš bila ministarka nova ovog turizma i ugostiteljstva, ne znam koliko, 1400 i nešto ljudi je u proteklih, ne znam koliko, mjesec i po dva ostalo bez posla u turizmu, a ne znam koliko, tipa 200 i 200 valjda malih i srednjih preduzeće je pri gašenju. Znači, došli su do toga da će malte ne da se ugase. I pa sada, umjesto opozicija da uzme aktivno učešće u kritikovanju režima, što ne može na adekvatan način da se pozabavi sopstvenim građanima koji su, odnosno državljanima koji su u opasnosti od toga da izgube posao i da ostanu na ulici bez novca i tako dalje, ne. Oni se bave pričom kako su nikako i njihova lična bezbednost ugrožena. Pa čovječe, došli smo do te situacije da je svačija socijalna bezbednost ugrožena. Da će ljudi ostati na ulici. Ne, on se bavi, što smo mi u medijskom i političkom koncentracionom logoru, nikog to ne interesuje. I onda se pitaju, opet to kažem, pitaju se kako oni imaju 15% pokrona s Vučić. Pa nije vas pokro Vučić, nego ste vi sami ste mu dali glasove i sami ste doveli do toga da ljudi neće više ni za koga da glasaju. Mi zaboravljamo ko je Dragan Đilas. Mi zaboravljamo da je on upravo taj kreator koji je kreirao uopšte ovakvu medijsko nebo, što se on kaže. On je počeo sa studijom B nad Srbijom. Mi zaboravljamo da je on držao Emotion. Mi zaboravljamo da je on, kako se zove, doveo prvu ovu, kako se zove, reality programe, onaj Veliki brat je on prvi doveo u Srbiju. Mi zaboravljamo da je on imao marketinšku kompaniju koja je držala u rukama sve minute na nacionalnim frekvencijama televizijskim za reklamiranje, za reklamni prostor. Mi to sve zaboravljamo. Mi zaboravljamo da je on nameštao ovaj, sam sebi te tendere i dobio te minute po nekim nižim cenama, onda prodavao po višim cenama raznoraznim tim firmama, preduzećima koji su hteli da se reklamiraju. Zaboravljamo da je prvi koji je doveo, napravio firmu koja je uvela masovno postavljanje bilborda onih svetlećih reklama i sve to. Mi to sve zaboravljamo. I čuj, da je on kreator, njemu je ugrožena bezbednost. I da je on ugrožen. E pa. Čuj ti, njemu je ugrožena bezbednost. A ponovo i zaboravljamo njegovu povezanost sa Aleksandrom Vučićem. To što se kao između njih dvoje to dešava što se dešava, i zaboravimo da je isti taj Aleksandar Vučić, kad je bio gradonačelnik, nego neki naprednjaci su, kako se zove, postavili Dragana Đilasa za predsjednika bili Košarkaškog saveza Srbije, i on je pun mandat odradio, tad su naprednjaci bili na vlasti, tad im nije smetao, tad je bio fin, dobar, čestitali jedni drugima kad su naši osvajali medalje. Mislim, to je prozirno, to se zna isto, kako se zove, da su njih dvojica dok je Dragan Đilas, ne znam da li je bio gradonačelnik tada, ali je bio, nije, bio je vođa, da li vođa poslaničke grupe DS-a u Skupštini grada, i Aleksandar Vučić su izuzetno imali dobre odnose. Sa mene ne može da kaže niko da kao su odjedan puta zaratili. Odjedan puta je Aleksandar Vučić u Đilasovim očima bolesnik i ovaj Đilas u Vučićevim očima da je bolesnik. Mislim, to su priče za malo dec, to tako jednostavno ne funkcioniš. Da se ne lažem. Znači, ja ne znam stvarno. Tu je sve mnogo isprepletano. Tu su raznorazne šeme, kombinacije, ljudi koji su tu iza kulise, iz senke, koji, kako se zove, rade, tu su drugarske veze, kumovske veze, vamo to više ne može da, to čak, ja mislim, ni bezbednostno informativna agencija više ne može
da razlučiš šta je ko kome i gde ko kome dođe koliko. Mislim, to je haos, haos, haos. Čekaj, mislim, ja ljude ne interesuje, znači, uopšte što oni rade. I onda ti dođe Aleksandar Vučić, mislim, što ih ne interesuje, nego su razočarani. Znaš, pojavi ti se neke feministkinje i okače neke krpetine sa nekim glupavim, pritom kopiranim, naravno, iz inostranstva natpisima i okače to na spomenik Nikoli Tesli, Patrijarhu Pavlu. Naravno, razjare više od pola stanovništva, koje pobesni. Druga polovina hoće da ih ubije. I onda ih naravno opozicija kao podrži. I onda naravno ljudi prestaju glasati za opoziciju i samo guraju ljude u ruke Vučiću. I onda narod koji čita Informer, a stvarno ima ljudi koji čitaju Informer u Srbiji, jer ljudima je potrebna odsečna, ljudi koji rade, na primjer, na selu. Njima je potrebna, znači njih ne interesuje ni dnevni list danas, ne interesuje ih neka duboko filozofiranje politike, njih interesuje da znaju šta se dešava u državi Srbiji. S obzirom da je Informer počeo da drži monopol zbog svoje cene i zbog svog ludačkog reklamiranja, svi ljudi masovno uzimaju onda Informer, to je logično. I onda tako bivaju otrovani. I naravno da će Pa da veruju naravno. svemu tome, ali i naravno da će da je lako Draganu Jovočićeviću da uzme da kaže, evo vidite šta su uradili, oskrnavili spomenik Patrijarhu Pavlu. Pa naravno da će prosečan Srbin da glasa za Vučića koji izigrava u medijima nekog nacionalistu, a znamo da to nije, iako on u medijima, čovjek da samo da gleda medije i da ne obraća pažnju šta se stvarno dešava, samo da prati Vučićeve medije, mi bismo bili ubeđeni da je on ono, živimo u nacionalističkoj državi, ali to tako nije. Ono što hoću da kažem jeste da ljudi, ti nesretnici, nesretni ljudi sa sela koji zaista nemaju vremena da prate celu situaciju, njih samo interesuje ono kratko i jasno šta se dešava, osuđeni su na to da prate Vučićeve medije i onda kad vide da se ovi sami nameštaju iz opozicije s takim glupostima, pa naravno da će svi da glasuju za Vučića. Pa, I to dobro, Vučić vidi, zna, tu ima dosta mislim ti verovatno, tu svestan. ima verovatno ista abstinenata dosta, jer Ima video abstinenata, si. ima dosta abstinenata koji prosto ne interesuju ih da glasaju zato što nemaju za koga da glasaju. I sve više i više abstinenata ima. Sve više i više ima. A dobro, ja sam uvek bio i dan danas sam Izašao na glasanje, da. pobornik toga. Ne, ja otvoreno kažem, nema šta, ja izlazim na glasanje i uvek glasam od svoje 18. godine za jednu opciju. Mislim, neću sad da govorim za koga i šta. Mislim, većina koji me znaju za koga glasam i sve to. Ali prosto jednostavno data ti je mogućnost da izabereš sebi budućnost, da izabereš sebi makar onog koga ti ne želiš. Da. Glasanjem za drugog ćeš da izbaciš iz igre onoga koga ne želiš. Evo, ja sam i dalje pristalica te teorije, a ta teorija se pokazala 2012. Da, kako se zove, da su ljudi hteli da vide leđa Demokratskoj stranci, da su hteli da vide leđa Borisu Tadiću i tada su glasali kako su glasali. I ja ću sad i da priznam, prvi put evo javno, ja sam u prvom krugu na predsedničkim izborima glasao tada za Srpsku radikalnu stranku, za Jadranku Šešelj, a u drugom krugu, pošto nismo prošli bili cenzus, da, u stvari nije bilo osvojeno, ne znam, 4 koma nešto, u drugom krugu je bio Boris Tadić i Tomislav Nikolić, ja sam glasao za Tomislava Nikolića, iskreno, I evo, onda se ja nisam i više, onda se ja sajao. nisam, pa, brate, mili, zezne se čovjek, ali ti kažem, uvek je bolje, kako se zove, sad, šta je bolje, da li ovako ili onako, a uvek je bolje izaći, makar i prežvrljati, makar podići broj, kako se zove, broj glasova, odnosno broj izašlih, kako bi se nekako smanjio pritisak onih koji osvajaju najviše. Sad, ne znam da li ta teorija ima utemeljenje ili ne, ali ja sam pristalica te teorije. Svakako, mislim, zaključak je jednostavan, a to je da
Vučiću u leđa nećemo videti dokle god se ne ratosiljamo ovakve opozicije. Pa i to, dokle god nacionalna opozicija, znači nacionalna opozicija, dokle god ne bude stisla pesnicu, mnogi će da se bune što ću sad ja ovo reći, ali očigledno narodu je prekipelo i narod hoće malo da vidi krvi, što se kaže. Dobre, mislim u bukvalnom smislu. Ne u bukvalnom smislu, ali žele da vide neki fight. Ajde, neću da mi bija opet kuca na vrata. Ma dobro, ne kažem ja ponovo kažem, ne pozivam na bilo kako nasilje i to, nego treba da postoji jako kako se zove suprotstavljanje režimu. Ne samo režimu, nego kompletnom sistemu. Znači, mora da postoji, nažalost toga nema, mora da postoji organizacija jedna koja će okupiti nacionalne snage oko ideje revolucionarnog nacionalizma i koja će uspeti da se obračuna na svaki mogući način sa opozicijom i sa režimom, jer opozicija je dotrajala, ta ista opozicija, liberalna opozicija je izdajnička, jer su oni ništa bolji nisu od Vučića, oni Vučić su dve strane iste kovanice. Vučić znamo kakav je, znači ne treba više trošiti reči na njega. I prosto mora neko da se ratosilja i Vučića i opozicije, jer ne možete vi praviti reforme u sistemu kakvom mi živimo, to smo više puta kroz emisije provlačili tu misao. Nama je potrebno da mi ovaj sistem srušimo i stvorimo novi sistem nacionalistički. O tome će biti reči u budućnosti i o tome ste mogli da čitate u knjizi koju smo objavili, Manifest revolucionarnog nacionalizma, pa bi tako onda i počeo tako drugu temu za ovaj prvi deo koji se malo odužio, jel te, zbog ove teme oko režima, ali kratko ćemo samo. Zentropa 2021, dakle objavili smo prvu knjigu koja je zaista prošla sjajno, prodali smo već više od pola tiraža i ostalo mi je još nekih 60-ak knjiga, tako da ako niste poručili knjigu, poručite je preko Instagrama. Vi koji ste već poručili, a nije vam još stigla, budite sigurni da će vam uskoro stići. Tako da smo pod pričom Zentropa 2021 hteli da napravimo jednu najavu, a to je, videli ste sigurno već na našim na društvenim mrežama, na našim nalozima na društvenim mrežama, da od zime, odnosno januara sledeće godine kreće sa izdavanjem časopis Zentromag, odnosno časopis srpskih zentropista. Tako je. Na kome ćemo mi raditi. To je jedan projekat koji već duže jedno vreme bio u planu i na kome se radilo dosta dugo za njegovu realizaciju i evo sad smo uspeli konačno da... Konačno su se skopile kockice. Pa uspelo, da, mislim, to jeste... Časopis nije nikako mala stvar, niti je to lak zadatak, ali uspeli smo da se konačno, ne samo, uspeli smo da se odvažimo sada već na takav poduhvat. I imamo sredstva, imamo već čitalačku publiku koja je zaista izvrsna i hvala svima koji su kupili knjigu još jednom, hvala svima koji su je poručili i ukoliko ima oni koji bi poručili, nek to urade što pre dok nije nestalo još. Tako da to će biti u suštini, pored ove naše radio emisije, časopis će biti neko drugo glasilo naše u kojem ćete vidjeti svakakve interesantne stvari kojima ćemo se baviti. Nećemo više otkrivati šta će sve biti u prvom broju i čime ćemo sve baviti, to ćemo morati da ostavimo za januar. A što se tiče sledeće godine, možemo najaviti da u planu imamo da objavimo 3-4 knjige. To je trenutno u planu. Da li ćemo uspjeti sve 4 do kraja sledeće godine dobivimo? Ne. Ali, pa već možemo... Ne znamo, ne mora da znači da nećemo. Pa, kažem, zato sam namjerno rekao, nisam siguran da ćemo uspjeti do kraja. Možda da, možda ne. Možemo odmah najaviti da su među piscima Ernst Inger i Dominik Venner. Druga dva pisa nećemo davati za sada. Ali, to bi bio otprilike neka ta najava za Zentropa 2021. I naravno, nove majice. Da, to isto ćemo. Nove majice i naravno od januara. Uskoro će vam biti dostupne da naručite i da kupite naše nalepnice. Tako da očekujte dosta stvari u sledećoj godini.
Više ćete o našim planovima sledeću godinu čuti i u specijalu, koji će biti 31. decembra, verovatno u 5 časova, ali još čekajte informacije ukoliko ćete slušati specijal. Da li si ti hteo nešto možda da dodaš? Pre nego što... Pa ništa, eto, ja bi se u svoje ime zahvalio svim ljudima koji su eto, kupili knjigu, koji će kupiti knjigu, koji nas podržavaju, koji prate naš rad. Eto, nadamo se da ćemo eto, u sledećoj godini malo, što se tiče toga, i kao zajednica porasti, da će više nas ljudi pratiti. Eto, izdaćem to, počinjemo sa izdavanjem eto, tog časopisa, nastavljamo eto, sa radijom i to je to. Vidjet ćemo oko tih knjiga kako će sve ići. Mislim, nije to mali posao, niti lagan. Ima tu dosta i oko prevoda i oko svega, da se sklopi, da to izgleda kako treba, mislim. Eto, ali otprilike to je nešto što planiramo. Pa bit će to sjajno. Mislim da prvi broj časopisa možete već očekivati oko 15. januara. Možda bi čak pa, i neko... ajde da... Možda pre, možda kasnije, nismo još sigurni, nemamo još tačan datum, ali ćete znati sigurno, sigurno ćete znati. Polako se priprema prvi broj, pa vidjet ćemo. Upravo tako. Vidjet ćemo, nadamo se da će da bude u januar. Sad. Kad u januaru, vidjet ćemo. Znači, i sve, nije samo do nas, zavisi od štamparije. Kad bude štamparija mogla da nam izađe u susret da odštampa, eto. Mi sada idemo polako na pauzu, pa se čujemo za nekih 5-6 minuta. Pridružit će nam se Žan, slovenački nacionalni aktivista i student diplomatije, sa kojim ćemo govoriti o trenutnoj, odnosno aktuelnoj evropskoj krizi identiteta i političkoj situaciji u Sloveniji. Vidimo se za nekih par minuta. Herzlich willkommen in dieser Demokratie, wo du weggesperrt wirst, wenn du anders denkst als sie. Wo du indoktriniert und kontrolliert wirst und du mit Messerstichen im Rücken an Herzversagen stirbst. Wo Medien dich verarschen und die Masse es glaubt. Wir schaufeln unser Grab selbst und sie spucken noch drauf. Sie schreien Nazis raus, denn ihnen fehlen die Argumente. Kaum einer informiert, nur Halbwissen ohne Ende. In der Scheinwelt, wo sie leben, ist für die Wahrheit kein Platz. Von Fakten keine Ahnung, doch betiteln es als was. Was für Fachkräftemangel, diese Lügen sind wir gewohnt. Doch so drückt man den Verdienst wieder Richtung Mindestlohn. Importierte Gewalt, keine Stadt kommt mehr zur Ruhe. Doch schicken ihre eigenen Kinder auf private Schulen. Und sagst du, was du denkst, kannst du hier alles verlieren. Die Meinungsfreiheit ist gestorben und das sollen wir akzeptieren. Europa fällt mit jedem Tag, der vergeht. Es gibt nichts, was uns hält, irgendwann ist es zu spät. Egal wie sie uns nennen, ich lass mich nicht verbiegen. Für die Werte, die uns prägen und die Heimat, die wir lieben. Und wir kämpfen für die Freiheit einer ganzen Nation. Schützen die Tyrannen heute von ihrem Thron. Wie sollen wir heute noch auf die Zukunft vertrauen? Und geh ich unter, kann ich morgen noch in den Spiegel schauen. Jawohl, stimmte nach einer hitzigen Debatte dem UN-Migrationspakt zu. Staaten wie Ungarn, Österreich, Bulgarien, Polen oder Israel haben ihre Zustimmung verweigert. Sie sagen, sie schaffen uns nicht ab, doch diese Tatsache ist Fakt. Besiegelt durch die Unterschrift auf dem Migrationspakt. Und das ohne Volksabstimmung, unsere Meinung ist egal. Und diese Heuchler finanzieren wir, indem wir Steuern zahlen. Jedes Mal haben wir noch weniger zu verlieren. Wir sollen uns totackern, um die Welt zu finanzieren. An jedem neuen Tag wird von den Medien gehetzt. Und nach jedem Einzelfall gibt's eine Demo gegen rechts. Sie brechen die Verfassung, doch das nehmen sie in Kauf. Werden Frauen belästigt, schreien sie Nazis raus. Und ich frage mich echt, wie man mit so viel Dummheit geht. Für diese Sklaven des Regimes kommt jede Hilfe zu spät. Und nein, es sind nicht alle gleich. Jeder, der sich integriert, unsere Kultur und die Gesetze respektiert, hat jede Möglichkeit für ein völlig neues Leben. Doch für den Rest kann es in Deutschland keine Zukunft geben. Unser Leben ist zurzeit gezeichnet von Problemen. Viele, die es verstehen,
verstehen, doch nichts dagegen unternehmen. Manchen geht's wohl noch zu gut und anderen fehlt der Mut. Zwischen linksgrünen Intrigen, Verfolgung und Wahlbetrug. Ich sage, was ich denke und das schon seit vielen Jahren. Und ich weiß, irgendwann muss ich die Rechnung dafür zahlen. Und jetzt nenn mich wieder Nazi, rechter Rapper und Rassist. Doch ich lass mich nicht verbiegen, weil das meine Meinung ist. Niemals. Europa fällt mit jedem Tag, der vergeht. Es gibt nichts, was uns hält, irgendwann ist es zu spät. Egal wie sie uns nennen, ich lass mich nicht verbiegen. Für die Werte, die uns prägen und die Heimat, die wir lieben. Und wir kämpfen für die Freiheit einer ganzen Nation. Schützen die Tyrannen heute von ihrem Thron. Wie sollen wir heute noch auf die Zukunft vertrauen? Und geh ich unter, kann ich morgen noch in den Spiegel schauen. So bunt wie diese Stifte, so bunt ist unser Land. Insgesamt 15 Täter vergewaltigten das Mädchen dann immer wieder. Ein Sozialsystem wie das unsere kann nicht bei offenen Grenzen leben. Dieser Pakt ist auch im deutschen Interesse. Wir schaffen das. Der Tag bricht an, hört ihr das Signal? Die Videostraße wird, ihr wisst ihr genau. Raus auf die Straße, trotz Verbotsgefahr. Period no улиц, ich hasse das Dau. Vorbildlich formiert den Schwanz und auf den Lippen den Leitsatz. На наших знаменах солнечный крест, это наш социальный протест. Frei, sozial und national, treu, weit und radikal. Die Fahnen schwarz, sie weht im Sturm, Europa bekommen schon. Свободный, социальный, национальный, наш призыв к волне восстаний. За справедливость, за народ, голос крови нас бой зовет. Aus der Not des Verbots geboren, die Reihen geschlossen, den Blick nach vorn. Gegen Spaltung und Abgrenzung, es marschiert die Opposition. Frei, sozial und national, treu, Feind und radikal. Fahnen schwarz, sie weht im Sturm, Europa bekommen schon. Мы встали против нужды и решений, замкнули ряды, смотрим вперед. Нам предкам совет, сопротивление вперед, соратник вперед. Свободный, социальный, национальный, наш призыв к волне восстаний. За справедливость, за народ, голос крови нас бой зовет. Als Speerspitze kann sich bezeichnen, der will, was immer geschieht, wir bleiben nicht still, denn eins, das weiß wohl jeder Mann, nur der Glaube, der führt uns an. Frei, sozial und national, treu, Feind und radikal, die Fahnen schwarz, sie weht im Sturm, Europa, wir kommen schon. Мы там, где опасности народ притесняют, и мы не останемся в стороне. Никто, кроме нас, и мы это знаем, нам не поможет в беде. Свободный, социальный, национальный, наш призыв к волне восстаний. За справедливость, за народ, голос крови нас бой зовет. Wenn auch manche Person versagt, где трусы пасуют перед законом, und lieber über Verbote klagt, и плачут, целуясь на тяжесть судьбы. Der Kampf geht weiter in diesem Krieg, am Ende steht nur der Sieg. Мы нарушаем все запреты во имя своей страны. Свободный, социальный, национальный, наш призыв к волне восстаний. За справедливость, за народ, голос крови нас бой зовет. Frei, sozial und national, treu, Feind und radikal. Fahnen schwarz, sie weht im Sturm, Europa, wir kommen schon. Europa, мы идем. Европа, мы идем. Europa, wir kommen schon. Europa, wir kommen schon. Dobro večer i dobrodošli nazad u drugi deo ove naše osme epizode. Ako ste se sad uključili, na početku smo govorili o impotenciji srpske opozicije i o nekim našim planovima srpske zentrope za 2021. godinu. A sada nam se priključuje Žan iz Slovenije, student diplomatije i slovenački nacionalni aktivista. Dobro večer, Žan.
Dobro veče, bolje vas našao. Ovo, jesam dobro, jesam te dobro predstavio. Dobro si predstavio. Dobro veče, momci. Hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Prvo bih želeo da pohvalim vaš rad, sve ovo što radite, ovaj vaš radio i ove vaše knjige što pišete. I kod nas neka gibanja generacija identiteta napisali su još dvije knjige. Prva, koja se zove Manifest za domovinu, prodana je u više nego 1500 izvoda, tako i o tome možemo da pričamo. Pa eto, statu 9 u Sloveniji počinje policijski čas, tako da još 3 minute zbog ove korone, restrikcije, pa malo ćemo da se družimo online i pričamo neke zanimljive teme. Ja. Kako podnosite vi koronu tamo? Kakva je situacija sada? Ili jeste bi se bili neki protesti i tome slično, ili su ljudi prihvatili policijski čas onako dosta opušteno? Pa u Sloveniji imamo proteste još od marta ove godine, od kad je Janez Janša išao za premijera. Tako da od tad imamo proteste, još prije korone su bili ovi protesti, tako da bili su do još 3-4 nedelje unazad, bili su svakog petka, su bili protesti, tako da mnogo više protesta je zbog vlade nego zbog korone. Zbog korone je bio samo jedan protest, nešto nasilje, nešto jedan dan, neki četvrtak i to je to bilo, samo jedan put. A svaki petak, mislim da 30 ili 35 tjedna u zaporedu, bili su protesti protiv vlade sa strane tranzitske levice i ovih nevladnih organizacija i ovih komunjara i tih. A dakle, na vlasti su u suštini desničari? Sad su na vlasti, ja bih rekao, neka desni centar. Da, tako da u vlasti sta dve stranki sa desnog centra i dve stranki sa levog centra. Tako da moglo bi se reći da desni centar je na vlasti. Ova vlada što imamo sad nije idealna, ali bolje ne možemo imati u trenutnom sustavu. To je posve interesantna stvar. Slovenija, onda, pošto ja čuo, a vratit ćemo se posle naravno i na Sloveniju, na Janeza Janšu i celu situaciju. I to smo i pre emisije pričali, da Janeza Janšu porede sa Viktorom Orbanom, Donaldom Trumpom i drugim tim političarima koji su u poslednjih par godina počeli da se bave tom identitetskom politikom i da su počeli da uvode rodoljublje, da su postali populisti, što naravno nije pohvalno biti populista, ali dobro, bolje išta nego ništa, da su postali, dakle, desni populisti. I to je, jel te, fenomen koji vidimo usred ove identitetske krize Evrope, o čemu ćemo i govoriti zapravo večeras, zbog čega smo te izvali u emisiju, koja se dešava usled velikog naleta migranata, a i nesposobnosti evropskih liberalnih političara da se pohrvaju sa ovim problemom kako treba, a i zbog toga što su oni, jel te, oni zagovaraju potpunu i totalnu asimilaciju migracije. Pa, odakle bi počeli? Koji ti misliš da je trenutno najveći problem u ovoj identitetskoj krizi? Kako bi ti definisao tu krizu koja potresa Evropu? Dakle, ne samo migrantska, već i ta kriza identiteta. Da, sad živimo u jednom čudnom doba. Kad gubimo naš identitet u jednim državama i gradovima po zapadu, autohtonog stanovništva je manje od pola. Znači, u Londonu ima manje od pola Engleza. Znači, više od 50% ima stranaca, ima crnca, Arapa, sve živo ima, a nešto slično je u Holandiji i po svim zapadnim državama je tako, zato što su političari dozvolili ove migracije i multikulturalizam, tako da nacionalni identitet gubimo, gubi se na zapadu. Mi u srednjoj Europi i na istoku možemo još da preživimo, a zapad mislim da ne možemo spasiti. Tako da izguba identiteta počela je još u komunizmu, gdje je bila zabranjena vjera, gdje je bilo zabranjeno sve što je bilo nacionalno. U komunizmu svi smo isti i tako. Tako da ima pa još jedan problem, spolna identiteta. Sad kad se dete rodi, nekad kad se dete rodilo, ti si znao, kad si pogledao organ, ti si znao da li imaš sina ili imaš čerku. Sad moraš ti da čekaš do 15. godine
pa da ti vidiš da se on sam odluči šta će da bude. Ne? Tako da, baš juče je Orban napisao u Ustavu da spol je določen sa rođenjem i ne možeš ga kasnije promijeniti. Pa su pisali mediji, pa on je homofob, pa nacista, pa fašista zbog toga. Bukvalno spola sta dva, nema više spola, tako da neki levičari i kulturni marksisti prave da ih je 50 ili ne znam 60 spolova i neki transseksualci i ne znam šta. Tako da ljudi u Europi sad su napadnuti sa dvije strane. Sa jedne strane su ovi liberali i globalisti sa ovom multikulti i LGBT, a sa druge strane imamo islamski totalitarizam koji isto se povećava, tako da napadnuti smo iz dvije strane. Identitet gubimo, ali borimo se da ga ohranimo, državni identitet i identitet nas svih iz Europe. Koliko bi rekao ti da smo mi koji živimo na Balkanu i mi južni Sloveni generalno, koliko bi rekao, i generalno, ajde, istočna Evropa, ali bolje se orijentirali na ovu jugoistočnu Evropu, znači Balkansko poluostrvo, Sloveniju i Mađarsku, da tako velite proširimo taj pojam, koliko bi ti rekao da smo mi ugroženi u ovom trenutku? Jer dosta ljudi uopšte ne uviđa problem kakav ja recimo smatram da nama se takva senka diže iznad nas da mi nismo ni svesni toga. Da. Jedan razlog je zašto mi nismo još toliko ugroženi kao što su na zapadu, a to je što financijski ne stojimo tako dobro. Jedan migrant koji dođe u Srbiju ili u Sloveniju, on uopšte ne želi ovdje da ostane, jer ima premale financijske ugodnosti, premalo para, tako da on hoće da ide u Njemačku, hoće Holandiju, Švedsku, tako da možda još je dobra stvar da financijski ne stojimo tako dobro kao na zapadu, tako da mi nismo ugroženi kao na zapadu, ali ako ide tako napred kako ide sad, bit ćemo u 10-15 godina možda i mi manjina u svojim vlastitim državama. Ne znam za vas situaciju u Sloveniji, ali recimo u Srbiji su ljudi prvo govorili ne, neće oni kod nas, oni idu na zapad, oni te ovo, neće oni ostati ovde, međutim sad je sve više i više jasnije da će oni ovde ipak, mislim, da će određene sile pokušati da ih ovde ostave, da oni ostanu u Srbiji. I to ljudi polako uviđaju, ja mislim da nedovoljnom brzinom uviđaju to, ali pojavljuje se taj problem. Ljudi sve više i više, evo, dosta im je, apsolutno im je dosta migranata. Znači sve više i više ne mogu da trpe. Ne mogu apsolutno da trpe taj, to postaje u neku ruku, pa ne bih rekao teror, jer zaista nije doseglo razmere onoga što se dešava u Marseju ili Parizu, ali je već ono, znaš na šta mislim, ne znam da li znaš kakva je situacija u Beogradu sa migrantima, ali ne može se uporediti sa Marsejem i Parizom, ali za nekih 5-10 godina ako se ovo nastavi postaće Marsej ili Pariz. Da, u Sloveniji, kaže. U Sloveniji baš slično je, nije baš toliko zločina od migranata, ali više i više ih ima. Prije par mjeseci jedan migrant ukrao je kola od jednog penzionera. Penzionera je zatvorio gepek i otišli su. Migranti ovdje u Ljubljani siluju devojke, maloletnice, tako da nije još puno toga, a sve više i više i u Ljubljani migranti prave sranja. Ma problem je što u medijima nema toga, nema mnogo toga. Verovatno se dešava, ali mi verovatno mnoge stvari, te što se dese, ne znamo šta, u stvari zapravo šta se desilo, jer ne dođe do medija. Ne postoji u novinama, ne znam, ako nas izlaze novosti, politika, to je jednostavno kao da je zabranjena tema. A zašto ja mislim da može da nam se desi i pre tih 10-15 godina problem sa migrantima? Ja ne znam za ostale zemlje Balkanskog poluostrova, tipa Hrvatska, Slovenija, Bugarska, Bugari nisu ni imali veliki problem s migrantima, ali mi imamo jedan veliki problem što je naša država potpisala zakon i potpisala uredbu o readmisiji
migranata iz Evropske unije. I šta je fora? Fora je u tome što su migranti dolazili čuvenom tom balkanskom rutom, znači sa Bliskog istoka su dolazili u Tursku. U Turskoj većina njih nije nikada zabeležena da je bila u Turskoj. Oni su u Turskoj ostavljali dokumente, ostavljali svoje tadašnje identitete, ajde da kažemo. Brodovima su dolazili do kopna Grčke. Grčka, pošto je uvidela problem kakav će da ima, a i pošto je deo Evropske unije, oni su većinu izbeglica onda pratili do svojih granica, tipa do granice sa Severnom Makedonijom, manje ka Bugarskoj, i oni su onda prelazili Severnu Makedoniju i ulazili na teritoriju Srbije. Naši su, iz ne znam nijakog razloga, oformili odmah na početku one migrantske krize, a ti dobro znaš, ja i ti smo se tad otprilike i upoznali ovako u radu, što se to kaže, 2015. godine, naši su otvorili prihvatne centre dole na jugu, i tad su počeli sa nekom suludom idejom. Oni su uzimali imena i prezimena navodna tih migranata koji su dolazili, godine rođenja, i davali im neke papire da su prvi put na tlu Evrope bili u Srbiji. To prema međunarodnom pravu i šta već, nemam pojma kako se to gleda, nisam završio međunarodno pravo i to, tako da se ne razumem u to, ali sam čitao. I zakon taj o readmisiji migranata nama nalaže da, odnosno Evropska unija nama nalaže da se migranti koji se vrate iz Evropske unije vraćaju se na onu teritoriju na kojoj su prvi put bili zabeleženi kao migranti. Znači, da, ako su dobili papire da su prvi put na tlu Evrope bili u Srbiji, oni se vraćaju u ne, Srbiju. Ne, ne, ne na tlu Evrope. Ne na tlu Evrope, nego da su prvi put u Europsku uniju ušli iz Srbije. Drugim rečima, ako on uđe iz Srbije u Hrvatsku, odnosno u Mađarsku ili Rumuniju, a da uvek idu u Mađarsku i Hrvatsku, to znači da će oni momentalno biti vraćeni u Srbiju. Pa da, oni će biti... Lupam sad, na primjer, neko je došao 2015. i on je već otišao na primjer u Stockholm, u Švedsku, i napravi neki prestup, ili švedska vlast odluči da ne želi više da mu ukaže dobrodošlicu na teritoriji Švedske. Oni momentalno ga pakuju, aha, ti si došao iz Srbije, ajde pravac Srbija. Pa mi imamo problem isto, to su, eto, ponovo vraćamo se na režim Aleksandra Vučića, njegovi mediji, njegovi poslanici, čak i neki ljudi koji su zaduženi u tim poslaničkim grupama u parlamentu, te i odbori, kako se to već zove, za migrante, oni otvoreno nama kažu što, pa Srbija je prazna, kao srpska sela su prazna, kuće su prazne, ljudi su otišli, umiru, recimo... ljudi, daj mi njima da damo da oni obrađuju zemlju. Pa šta to rade? Pa oni vrše čuvenu veliku zamenu. To više nije kako se zove teorije, to više nije neka teorija zavere, to je istina, to je realnost. Evo Žana, da pitam, ti znaš sigurno za tu priču o velikoj zameni, to je the great replacement, kako se već kaže. Da, znam. Pa evo, reci, da li bi ti možda ljude upoznao više o tome, pošto znam da si se ti time bavio svojevremeno, šta je u stvari ta velika zamena? Da, ja bih se prvo da se vratim na ono što je Aleksandar pričao. Migrant je, izbjeglica, je čovjek koji ide do prve varne države. Znači, ako je rat bio tada u Siriji, izbjeglica je do prve varne države, i to je Turska. Ako jedna izbjeglica ide iz Turske unaprijed, onda više nije izbjeglica, onda je ilegalac. Tako da Slovenija ima 4 susjedne države, Italija, Mađarska, Austrija i Hrvatska. Nijedna od tih država nije u ratu, tako da u Sloveniji nijedan čovjek ne može biti izbjeglica. Ne može. Tu su sve ilegalni migranti. Da se vratimo na tvoje pitanje oko Great Replacement i velike zamjene, ova teorija priča o tome, kao što je Aleksandar rekao, da ljudi odlaze iz vlastitih država, idu na zapad ili kako god, ili nemaju dete,
i dolaze neki drugi ljudi iz drugih država sa drugom kulturom, sa drugom identitetom, sa drugom verom, sa drugom tradicijom i oni tamo u neki drugi državi žive svoj život. Zato što integracija ne postoji. Jedan Afganistanac koji dođe u Srbiju, on neće nikad biti Srbin zato što on će živjeti kako i on žive u Afganistanu. Tako da integracija je bukvalno laž, integracija ne postoji. Tako da velika zamjena govori o tome da iz vlastitih država odlaze ljudi i u te iste države drugi ljudi koji čine većinu posle. Tako je u Londonu i tako će biti i kod nas ako ide po tom pravcu kojim idemo sada. Da, i to su, vrlo često se govorilo iz liberalnih krugova ide ta propaganda kako je ta velika zamjena teorija zavere, a na sajtu da li Ujedinjenih nacija ili neke od organizacija sa prefiksom UN, znači opet neke od organizacija Ujedinjenih nacija, stoji upravo priča ne o velikoj zameni, nego se zove pod nekim drugim imenom, ali upravo priča o tome kako da se reši problem depopulacije u Evropi, pošto znamo da u celoj Evropi stanovništvo nestaje domaće jer je nizak prirodni priraštaj. I onda oni su rešili eto, da taj problem reše tako što će sve ove sada migrante koje su nazivali izbjeglicama nasele na tlu Evrope. Znači to otvoreno piše, to otvoreno su izjavljivali Ujedine nacije i čelnici Ujedinih nacija, te evropski čelnici, te evo domaći političari sada u Srbiji već govore o tome kako ih treba naseliti u praznim vikendicama, kao eto Srbija na obre. Pa mislim, to je potpuno sumanuto. I posle neko kaže, ne, to je teorija zavere, nas niko neće da zameni. Pa šta je ovo nego zamena? Ove političare baš ne briga za naš identitet, za našu tradiciju. Njim su bitne dvije stvari. Prva stvar su glasovi, oni trebaju glasove na izborima, a druga stvar je kapital, lova i pozicija. Tako da to ko podržava ove migrante i ovu veliku promjenu su multikulti globalisti tipa Merkel, Juncker, Macron, Theresa May ili u Sloveniji jedna poznata je Tanja Fajon. Oni, nijedan od ovih što sam ih nabrojao, nijedan nema dete, nijedan nema djece, tako da njih ne zanima šta će da bude kroz 20, 30, možda kroz 100 godina, zato što oni žive sad i žele samo da imaju pare, imaju svoje glasače, tako da, i na primjer, jedan migrant koji dođe iz Afganistana, na primjer u Sloveniju, ako ide na izbore, on će da glasa za toga, koga je doveo. Upravo ovde, tako, ne? Upravo tako. On će glasat za ove multikulti globaliste zato što su ovi njega doveli ovde. I neće glasat za ove suvereniste ili patriote zato što ovi njega neće. Tako da prvi razlog je zbog glasova na izborima, a drugi je zbog kapitala, zato što migranti rade po vrlo niskoj cijeni, rade po 1-2 euro na sat, tako da to je to uglavnom. Pa naravno, zbog jeftine radne snage i zbog plana koji postoji već godinama, ja sam o tome pričao i pisao neki tekst, pa su me napali bili čuvena ova naša Marinika Tepić, kako je, Čobanu, da. Čobanu prezime, kad sam pričao o Kalergijevom planu, tu se jednostavno otvoreno vidi njegov panevropski manifest, kako ga je on nazvao i napisao tipa 25. godine. On u jednom delu kaže da pretnja civilizaciji svetskoj je evropska kultura, evropska civilizacija i raznolikost, ali raznolikost u smislu nacionalne pripadnosti Evrope, da su to uvek bili uzročnici ratova, tipa Nemci sa Francuzima, Francuzi sa Englezima, Šveđani sa ne znam s kim su ratovali, sa Rusima, lupam sad, nebitno, mi sa Mađarima, mi sa Hrvatima, da je u stvari taj nacionalna pripadnost
glavni problem sutrašnjeg nestanka civilizacije ili urušavanja civilizacije. Pa je on onda napisao taj panevropski manifest, pa je on onda rekao da Evropu treba osvežiti sa novom svežom krvlju sa Bliskog istoka, da se tu pomešaju crna, bela, ta arapska rasa, semitske rase, i da se napravi jedna siva masa koja neće imati identitet, neće znati koje religiji pripadaju i neće znati koju istoriju za sobom da gledaju. I to je jednostavno prosto... To je cilj da se napravi kao ta neka horror verzija jedinstvene Evrope. Pa neka fazo, neki melting pot, ajde, kad moramo tako da se izrazimo, kao neke sjedinjene evropske države, tako je on to nazvao u tom planu. I to je meni logično da ide po tome. Pa još samo ću to reći, neću da davim, Calgary je napravio, odnosno on je dobitnik nagrade prve nagrade, najprestižnije nagrade Evropske unije, koja Evropska unija koja dodeljuje, to je Karlova nagrada, nazvana po Karlu Velikom. On je tu nagradu dobio kao najevropljanin valjda 1950. godine, prvi je dobitnik, a onda za njim možemo da vidimo tačno šta se dešava i ko su u stvari ti ljudi koji dobijaju. Pa tu imamo, evo sad jedan spisak neki, tu je Angela Merkel, Javier Solana, Gutierrez, što je iz Ujedinjenih nacija, predsjednik Ujedinjenih nacija sada, i raznorazni Tony Blair, Bill Clinton. Eto, Tony Blair je na primjer dobio nagradu 99. je bilo bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Bill Clinton je dobio 2000. Eto, to su ti dobitnici, ti poštovaoci te agende, i tačno se vidi kako se zove, kako šta ide. Prosto i jednostavno, samo treba malo da se zagrebe. Ništa drugo. Da, da, baš tako. Ako je u jednoj državi multikulti nacija, ljudi nisu čvrsto povezani, zato jer nisu ista nacija, ista vjera, i njih politiki lagano da, njim politiki lagano da vladaju. Tako da politicima je u interesu da je multikulti, da nema nacije, nema vjere, da svi ceo dan igraju igrice, gledaju TV, ne znaju ništa, i politika vrlo lako će da vlada. To je ta cilj. A kako rešiti upravo problem? Kako bi smo mogli rešiti ovaj problem migrantske krize? Da, da ne pričamo samo o problemima, imamo to, ajde posjećamo o tome, pričamo o ovoj krizi identiteta, jer se sada pričali smo to, nameću se neki glupavi identiteti, te LGBT, te on vanzemaljac, te više razdvajaju se muškarci i žene, znači jačanje radikalnog feminizma, ali ajde, tome ćemo posle, nego da, kako rešiti migrantsku krizu trenutnu, znači dolgo se priča o tome. Imamo vrlo jednostavna rešenja. Kao prvo, moramo zaustaviti sve ilegalne migrante na vanjskoj granici Europe. Da Slovenija ne zatvara granicu sa Hrvatima i Hrvatska ka Srbiji, nego da se zatvore sve vanjske granice Europe. Tako da ni jedan ilegalni migrant ne uđe u Europu. To se može učiniti ako bude politička volja, samo je nema. To kao prvo. Kao drugo, ovde je remigracija. Remigracija je suprotno od migracije. Dakle, svi, baš svi koji su došli u Europu ilegalno, moraju da odu legalno. Znači, svi koji su ilegalno, bez dokumenata, ušli u Europu, sve njih je treba pokupiti i odvesti ih tamo odakle su došli. To je drugi. A treći, moramo da se pazimo te aktualne multikulti politike. Na vlast moraju da idu ljudi koji su patriote, koji su suverenisti, koji nisu globalisti i liberali. A kod četvrto, moramo mi da stvorimo neku novu kontrakulturu. Tako da mi ne smemo više naši omladini
prikazivati ove Hollywood i MTV i ove igrice i ove glupe medije i tako, nego moramo da stvarimo neku novu kontrakulturu. Kontrakultura mora da bude na čitanju knjiga, na sportu, na tim stvarima, tako da ako upoštevamo sve to što sam sad nabrojao, ja mislim da smo na pravom putu. Pa, znaš, ja mislim da postoji nedostatak, mislim, ima političkih snaga, ali nedostatak je u tome što te političke snage koje se bore za neku svetliju i bolju budućnost nacionalnu, znači u celoj Evropi, slobodnu evropsku nacionalističku budućnost, problem je to što smo svi progonjeni svuda. Znači, svuda smo progonjeni i apsolutno ljudi se naravno plaše da ne mogu da se izbore, postoji nedostatak volje upravo zbog tih progona i ljudi nekad gube volju. Ja do duše uvek kažem, mora se uvek pokušati i istrajati do kraja, ali nekada mi se čini da zaista je možda i prekasno za neke zemlje, a to si ti rekao na početku da je Zapad možda potpuno izgubljen. Da, Zapad ja mislim da je izgubljen. Možda će da se reši istočni deo Europe, ovi Šveđani, ovi Holandci, ovi su izgubljeni. Engleska, to je izgubljeno. To kad ideš tamo, to kao da si došao u Afriku ili u Saudsku Arabiju. Ali to... najgore je to što nije kao da smo došli u Afriku, zato što su ti isti u Africi normalni. Znači, kod nas je došao samo najveći šljam. Najveći šljam iz cijelog sveta je došao ovdje, nisu. Oni što su normalni i dobri su ostali tamo. Da. Baš tako. Kod nas je došao sav najgori šljam, onaj škart. Znači oni što... evo, i to je isto primetno. Samo dolaze muškarci. Kakve žene. Znači to je šljam. Da. To su sve neki banditi, ono, kriminalci, što kod njih. Ni ne znamo ko su ti ljudi. Jer oni nemaju dokumenta. Znači ne znamo jer on dealer droge, jer on terorista, jer on ovo ili ono. To je potpuna nepoznanica. Na primjer, Angela Merkel nas je lagala da dolaze inženjeri, da dolaze doktori, da dolaze, ne znam koji, farmaceuti, fiziki, kemiki, ne znam šta. Eno i farmaceuti dole se bodu noževima i drogiraju se. Šljam, kako što si rekao. Šta kažeš? Došao je najveći šljam, kako upravo što si to rekao, pa eno a Angela Merkel nas lagala da će da doće inženjeri, doktori i ne znam šta. Eno, farmaceuti su počeli da se samo vakcinišu po parkovima. Da. Pa mislim, ola, ali to je ta priča s farmaceuti, biolozi koji lepo znaju, jel te, anatomiju čoveka, znaju gde da ubodu nožem. I to su ti veliki eksperti koje smo mi doveli u Evropu. Ja sam ubeđen da većina ovih što su došli sa Bliskog istoka, ne računam tu ove Pakistance, Afganistance što dolaze, ali da ovi što su došli sa Bliskog istoka, tipa s teritorije Iraka i Sirije, kojih, koliko sam ja primetio na ulicama Beograda, nema ih baš mnogo. Kod nas najviše, koliko sam primetio, ima Afganistanaca upravo i Pakistanaca, da su ti Sirici i Iračani upravo bili, ako nisu bili vojska islamske države, to jest teroristi, onda su makar bili oni koji su podržavali te iste, i to je jedan ogroman problem koji će zadesiti Evropu. Vidimo sa ovim napadima po sad ovo skoro što je bilo u Beču, samo od jedan puta čovjek izleteo sa kalašnjikovim ili njih nekoliko koliko ih je bilo i samo počeli da pucaju nasumično na ljude. Tako da ja mislim da će to iz godine u godinu sve više i više da se pojavljuje. Jednostavno ne postoji, mi ne znamo ko su ti ljudi. Evo, ovi su imali drugar naš, jedan Dragan Filipović, on vodi tu neku kako se zove antimigrantsku priču. Mislim, jedan je od ljudi koji vode antimigrantsku priču u Srbiji. On je došao do podataka da su na primjer komesirijatu za izbjeglice, kad se god prijavljuju ljudi, većina su znači muškarci, i svi kad se prijave, svi su rođeni
lupa, 1.10.2000. godine. Znači, svi su 2000. godište. Da, da, da. Šta to znači? A ti vidiš da je čovek, na primjer, taj momak, da je stariji, da ima 30, 30, 35 godina. Ovaj, to će što kažu da nam izađe na nos, što se kaže. Da, ovaj, to je jedan veliki problem. Da, i svi koji dolaze, svi imaju neke pametne telefone, svi imaju puno novca, a glume da su izbjeglice, da nemaju, da su gladni i ne zna šta. I pa tako, da. Kako što ti prije rekao, dolaze samo mladi muškarci koji su spremni za rat, nema nikakve dece, nema žena, tako da... Nema starijih osoba, da, nema koji su u principu nema. Kao najugroženiji, ako ćemo tako da gledamo. Da. Jer oni ne mogu ni da se brane, ne mogu ni da žive pod takvim opsadnim stanjem, a njih realno možda je u početku bilo, ali sad nema uopšte. Da, da. Tako da sve je to deo nekog plana, kako je rekao i Kalergi, i tako sad furaju ovi multikulti globalisti. Da, Marko isto zna, ja i on smo, pošto on, jel te, živi tu na domak ovaj čuvene autobuske stanice u Beogradu, ja i on smo te 2015. kad je bila katastrofa oko tog ovog parka kod ekonomskog fakulteta, mi par puta smo tuda prolazili, čekali neke drugare na autobuskoj stanici koji su nam dolazili u posetu iz Evrope, i bili smo jednostavno vinovnici tih događaja. Oni su imali par tih menjačnica gde su podizali enormne količine novca. Na primjer, uđu njih petoro, čekaju ispred, uđe jedan, podigne pare i gledaš broj, on broji samo ove stotke eure, ovaj, po par komada, svi imaju dobre telefone, ove smartfonove u to vreme, i da li je Apple, da li je Samsung, da li je Huawei, uglavnom telefone od 500, 600, 700 eura i na računu isto brdo para, i samo dižu i troši. Ma to je on zaradio. Kako je to sigurno dolazilo, šta se tu radilo, pitaj Boga šta je tu. Ma to je on sigurno pošteno zaradio, nemoj tako. Pa jeste, da. I to sam isto pričao skoro, to ljudi, na primjer, uopšte nisu primetili. Ja sam primetio na nekim poštama. Postoje čuveni plakat u poštama Srbije, koji je bio polu engleski, polu arapski, ovaj, na kome se daju neke kao gift cards, kao neke nagradne kartice na kojima je bila lova, i oni su mogli kako se zove, na tim karticama lupom bilo možda nekih 100 eura, ne znam ja koliko, koje su oni podizali, a to je dala neka fondacija koja je u dogovoru sa Republikom Srbijom davala kao za pomoć migrantima koji su ostali u Srbiji. Da, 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 sve je to dio plana. Oni imaju na smartfonovima, imaju aplikaciju, odnosno zemljevid, mapu, kartu, da, koja im govori gde moraju da idu, gde da se zaustave, gde da dobijaju lovu, gde da dobijaju hranu, i to je to, sve je to deo plana, tako da... U Sloveniji jedne nevladne organizacije im pomažu, ali po zakonu je tako, ako ti pomažeš kod krivičnog dela, to je isto krivično delo. Tako da ilegalni prelaz granice jeste krivično delo i pomoć pored toga je isto krivično delo. Tako da to je sve protiv zakona, ovo sve što rade protiv zakona, tako da sve to... je neverovatno. Nisam ovo pričao, ovaj, to se dešavalo 2015. godine, ovaj, ali ajde, mogu sad, dosta prošlo je već 5 godina od toga, kad su krenule ti prvi nasrtaj migranata na Srbiju, tad su bile organizovane patrole duž srpsko-makedonske granice, tako isto je bilo i između Bugarske i Turske, Bugarske
i grčke. Akcije su bile između te tri, da kažemo, granice, odnosno ljudi koji su bili na tim granicama bile su koordinirane, bile su 24 sata organizovane straže i većina tih migranata je prelazilo ilegalno granice, znači nisu hteli da budu opaženi, iako su dobijali posle na kraju te papire da su prvi put zabeleženi na tlu Evrope u Srbiji, oni su pošto poto hteli da pređu ilegalno, znači oni čak nisu pokazali ni neku dozu respekta prema državi u koju dolaze, nego su to hteli da učine na taj ilegalni način. Naravno, neki od njih su bili uhvaćeni, kod nekih su pronađene ogromne količine novca, a kod nekih su bile pronađena i uputstva kako najbezbednije doći do željene destinacije. U pitanju su destinacije poput Nemačke, Francuske i Švedske. I tačno na ruti koju su izabrali, oni su na tim papirima imali upisano kojoj nevladinoj organizaciji i na koji broj, čak ne mogu se setim da li je bilo, pošto sam ja video te papire, da li su bili brojevi telefona od tih nevladinih organizacija kojima mogu da se jave za pomoć. Tako da je to jednostavno bilo sve organizovano. Onda znamo isto iz, u Grčkoj, ja sam u kontaktu tad bio i sad sam, kako zove, sa ovim članovima Zlatne Zore, oni su isto patrole oko onog ostrva Kos bili organizovali. Oni su u onim brodovima improvizovanim koji su oni dolazili na to ostrovo, oni su pronalazili letke na kojima je lepo napisano kojim organizacijama treba da se jave, ovi što su radili prevoz brodovima sa koje teritorije do koje luke evropske da dođu. Kome da se jave, kome da zatraže pomoć i ako im trebaju pare, kome da se jave. Znači to sve je jednostavno i transparentno, da je to neverovatno. Bilo je mnogo tih ovih brodova, onih nevladinih organizacija. Pazi, treba ozbiljno mnogo novca platiti da bi opskrbiti jedan brod sa, ne znam, hranom, gorivom i tako dalje, i naravno sa kakvim materijalima, što za medicinski, što opet hrane za te izbjeglice koje su spašavali sa mora. E sad, šta je meni fascinantno, videli ste obojica one ogromne čamce da stane, pa ja ne znam, njih 50-60, ako ne i više. Pa da, oni plavi čamci, ali to su ogromni, ja nikad nisam vidio tolike gumenjake, to su ogromni gumenjaci. To su čamci za spasavanje. Ogromni, koji su na velikim brodovima. To su oni, niko ne postavlja pitanje od ovih evropskih političara odakle njima ti to košta ko Svetog Petra Kajgana. Pa zna se kako. Pa dobro, znači, zna se. Ali ono, znači, iz Libije su prevoženi njih do negde, do blizu obala od strane, ne znam, nija lekara bez granica, oni kako su se zvali. To je odličan bio tekst svojevremeno, tad je išao projekat ono Defend Europe. To smo hteli da pitamo Žana, za projekat Defend Europe što je imala generacija identiteta. Ček samo da završi, da samo kažem ovo. Znači oni su, u tom projektu su oni videli kad su oni izašli brodovima, odnosno jednim tim brodom na pučinu, kad su bili u Mediteranu, znači te izbjeglice su kupljene širom Afričke obale, stavljali su ih na te velike brodove, kad bi došli do neke tačke sa koje bi mogli oni tim velikim čamcima da se prevezu dalje do obale Italije, Grčke ili ne znam nija Španije, Francuske, kako su ih, zavisi kako ih je ko vozio, znači oni su bacali te izduvane čamce u vodu, napumpavali ih, pošto oni imaju sistem samo naduvavanja, i onda su te ove migrante stavljali unutra, davali im instrukcije, i naravno možda je tu neko bio i ko je znao da upravlja
tim brodom, pošto oni imaju one, neke motore, i oni su tako stizali do obala Evrope, u stvari najviše Italije, ajde sad, pošto je Italija relativno najbliža obala od Afrike, tako da se to zna šta i kako funkcionisalo. Sad, pošto nije postojala volja da se to zaustavi, desilo se to što se desilo. Milioni migranata ilegalnih na tlu Evrope. Da, da, baš tako. A što se tiče ovih akcija od generacija identitete, što se zovu Defend Europe, bile su dvije akcije. Prva je bila na Mediteranskom moru, a druga u Francuskim Alpama. Dakle, prva akcija na Mediteranskom moru bila je, ne znam, da 2017. ili 2018. ne sećam se tačno, znači sakupljao se novac od svih europskih patriota da se iznajmi brod, i na taj brod išli su Martin Zeller, Zeller iz Austrije, Lorenzo Fiato iz Milana, iz Italije, i još jedni patriote iz Njemačke i isto iz Austrije, i jedan ili dvije iz Francuske, i oni su iznajmili brod i išli su u Mediteransko more. Znači, oni su u moru sa svojim brodom tražili migrante, i kad su našli brod sa migrantima, oni su zvali lokalnu policiju i kazali: evo, tamo su migranti, pronašli smo ih, i vi dođite, policija, ovde i procesirajte ih. Tako da to je bila vrlo, vrlo uspešna akcija koja je trajala, mislim da, tri ili četiri nedelje, tako da sa tim akcijom se je dokazalo politicima da se može sprečiti ilegalne migracije ako je politička volja. Tako da samo ako hoćemo, može se to sprečiti, a ako političari neće, onda se neće sprečiti. Tako da to je bila, što se tiče oko prve akcije, Defend Europe na Mediteranskom moru, a što se tiče druge akcije u Francuskim Alpama, to su se sabrali isto patriote iz Francuske, Italije, Njemačke i mislim da Austrije i tih zemalja. Znači, ovi su napravili na francusko-italijanskom italijanski granici u Alpama živi zid od 100 ljudi koji su bukvalno zatvorili granicu, i niko od migranata nije išao kroz tu granicu. Tako da i ta akcija bila je vrlo uspešna, a cilj akcije je bio pokazati politici i politici da se može sprečiti ilegalne migrante samo ako bude politička volja. A posle ove druge akcije u Francuskim Alpama bile su i jako teške sankcije za one patriote što su bili tamo. Uglavnom, policija i sudovi i državni organi kažu da su ti mladi identitaristi preuzimali ulogu države i uznemirili građane, tako da građani nisu znali ko je zapravo policija. Ili je policija policija, ili su te mladi patriote policija, tako da oni su kao preuzimali ulogu države, i svi su dobili, mislim da, financijsku kaznu, i nekima još prete neki zatvori. Tako da sankcije su bile, ali dokazalo se je svima da se može zaštititi europske granice samo ako hoće i ako bude politička volja. Pa kad, mislim, ne mogu već evropske države i evropske vlade da se ponašaju kako treba, odnosno da oni budu policije i ne mogu da kontrolišu, onda neko drugi mora da postane policija definitivno. Da, da, pošto da. Pošto već nisu u stanju da održe red u svojim državama. Da. Tako da ako će u Europi biti ikad volja da će se sprečiti od ovih ilegalnih migracija, to može da se spreči, ali samo treba volje. Ako nema volje, nema mogu nikako. Tako da moraju na vlast da idu patriote koji vole naciju, vlastnu tradiciju, kulturu, vjeru, i samo tako ćemo pobijediti, i samo tako možemo da
ostanemo u većini u svojim vlastitim državama. Pre nego što odemo na drugu, jednu kratku pauzu, jedno kratko pitanje vezano je sada za ovu američku priču o američkim izborima, znamo ko je pobedio na izborima. Šta misliš koliko će se promeniti politička situacija na tlu Evrope, odnosno koliko će izbor novog predsjednika Amerike, Joea Bidena, iako je tamo i dalje traje ta neka pravna bitka, ali mi se čini da je sve izvesnije da će pravni sistem Amerike potpuno pući, zbog toga što Joe Biden izgleda i demokrate definitivno će... Mislim, čini mi se, meni se bar čini da će Biden postati predsjednik, ali dobro. Pa on je izglasan. Jeste, ali opet... Bio je koledž elektora. Ima tu pravnih, ima tu dosta pravnih začkoljica, no, znači, Biden je predsjednik. Šta misliš ti, Žane, koliko će to utjecati na aktualnu političku situaciju u Evropi? Vrlo će biti još teže, zato što Trump je bio protiv migranata, a Biden je u koaliciji sa tim demokratima i sa tim multikulti globalistima koji podržaju ove migracije. Jedna bitna stvar je da Trump nije počinio ni jedan rat nigde u Europi, nije počinio ni jedan. A Biden će valjda počiniti ratove po Bliskom istoku i tamo dole. Pazi, Biden je već bio u administraciji Baracka Obame kao potpredsjednik. Tako, baš tako. Tako da, kako će Biden učestvovati na Europu, tako da će stvarati nove ratove na Bliskom istoku, i zbog toga što će Biden ostvariti nove ratove, još više migranata će da ulazi u Europu i bit će još gore i gore. Tako da za Europu i za ceo svet bi bilo bolje da pobjedi Donald Trump, ali globalisti i ovi multikulti globalisti izgleda su hteli da bude Biden. Da, to je definitivno istinito ovo što si rekao za ratove. Kratko ovako informacije za ljude koji ne znaju da se trenutno na rogu Afrike u Etiopiji odvija jedan sukob koji će prouzrokovati izgleda novi talas migracija, naravno ka Evropi, nigde drugde. Te nas očekuje verovatno jedno jako teško proleće sa još više migranata. Pored ove korone, da, samo migranti mogu da se šetaju i tako dalje, samo oni mogu da prelaze granice, pošto su očigledno beli medvedi, jer su tako i zaštićeni. Tako da će biti veselo i vidit ćemo šta donosi 2021. godina. Mi sada idemo na kratku pauzu i vraćamo se za nekih 5-6 minuta. Мы вернемся к полярному льду, на рассвете черпая сон. По мраке над миром зайду, свет о свет полыхает он. На костях он призвал беду, на кострах он обудит плоть. Я на свет, как на трон зайду, ты войдешь в тебе. Oh,
своей, я клялся стеречь благородство утраченный блеск. В моем замке высоком ходить, неспокойного сердца свет. Никогда розы не зацветут на могилах нечистых сон. Черном новый дом облегу, его слуги не властен Бог. На костях кто призвал беду, на кострах кто напуглил плод. С кем под звездную вечность одну, ты войдешь в демиург Господь. Чем больше петь, суждено лишь одним умолять, или нам, или миру скорей. Да разбит наш мечты алтарь, пусть и страна его мертва. Пожирай этот мир, повыкай, и не загореть, а люби слова. Dobrodošli nazad u posljednji deo naše emisije posle ove kratke pauze. Slušali ste Šapa Truna, ruski bend i njihovu pesmu Mine Sanga. A sa nama je večeras, ako ste se sad uključili, Žan, slovenački aktivista. I sada pričali smo večeras o interesantnim brojnim temama, poput evropske krize identiteta, a sada ovo je deo kada smo hteli zapravo da se pozabavimo samom Slovenijom i aktualnom političkom situacijom. Žana me inače i pričao kakva je situacija pre emisije, ali najbolje je da vam to on ispriča umjesto nas kao svedok svega toga. Da, situacija u Sloveniji je vrlo zanimljiva. Sada u parlamentu ima 9 stranaka, tako da bilo koja koalicija se formiše nije baš tvrda i moćna. Zato što puno stranaka sa puno različitih interesa teško da deluje zajedno, zato bilo koja koalicija se stvori nije baš moćna. Tako da zadnji izbori kod nas bili su 2018. godine, tada je sa najviše glasova pobedila Slovenska demokratska stranka pod vodstvom Janeza Janše i dobila je više glasova nego druga i treća stranka zajedno. Znači, prva stranka dobila više glasova nego druga i treća zajedno, ali sa prvom strankom Janeza Janše,
niko nije želeo da ide u koaliciju, zato je koaliciju formisao onaj koji je bio drugi. Prvi, znači prvi za Janja Zamjanšo, ovaj je bio Marijan Šarec. U Sloveniji je vrlo popularno to da se dva ili tri mjeseca prije izbora osnuje nova stranka koja nosi ime voditelja, tako da stranka se zove Kako se već zove taj voditelj? Taj voditelj se zove Marijan Šarec. Da, Marijan. Stranka se zove stranka Marijana Šarca. Tako da on je osnovao koaliciju u 2018. I vladao je on do marta 2020. godine. I baš kad je prva korona išla, kad je bio prvi primjer korone u Sloveniju, on možda jedan dan prije ili kasnije tamo negde, on je odstupio i onda je formisao novu vladu Janez Janša. Sad u novoj vladi to je neka vlada, da se kaže, neki desni centar, imaš četiri stranke u vladi, dvije stranke sta neki desni centar, Slovenska demokratska stranka i Kršćanski demokrati, a imaš u koaliciji i dve stranke koje su centar ili možda centar, levica centar. To su jedna stranka koja se sad zove Stranka modernog centra, a ta stranka je na početku bila stranka Mira Cerara, isto kao stranka Marijana Šarca. Osnovana je na jednom čovjeku, na Mirotu Ceraru. Stranka je osnovana mjesec, dva, možda tri mjeseca prije izbora. To je bilo 2014. godine i tad su pobjedili. Tako da oni su se kasnije promijenili iz stranke Mira Cerara u stranku modernog centra. Znači to je treća stranka u koaliciji sada, a četvrta stranka je stranka penzionera. Stranka penzionera nije nikakva ideološka stranka, nego stranka interesa, tako da stranka penzionera je u svakoj koaliciji u kojoj može da bude. Njih ne zanimaju penzioneri, njih ne zanima kako će se živjeti u Sloveniji, njih zanima samo lova, kako doći do para i pozicije koje imaju. Dakle, vlada Janeza Janše osnovana je u martu 2020. godine i prvi dan kad je osnovana počeli su protesti. Proteste je vodila tranzicijska levica, vodili su ih ove nevladne organizacije, neki kvazi kulturniki i ovi antifa, neki iz Metelkove i iz Roga, tako da vrlo je teška situacija. Svaku sedmicu se protestira u Sloveniji, tako da sad prije možda sedmicu dana u stranki penzionera promijenio se je voditelj. Tako da taj novi voditelj, on neće više da bude u koaliciji Janeza Janše, tako da sad će biti još gore u Sloveniji, tako da narednih par dana, ovisno mjeseca, biće vrlo teško. Pa, ti si mi pričao i pre emisije da postoji sad neko prisustvo ekstremno levih organizacija, pa i pokazivo si mi one slike i tih nekih žutih prsluka. Pa sam, da, vidio sam i neke te transparente. Šta su ti žuti prsluci i protiv koga su bili upereni ti transparenti koji su oni nosili? Da, znači ovi žuti prsluci nastali su ove godine. Početak je bio 24. juna ove godine, dan prije državnog praznika, Dan državnosti u Sloveniji. Dan državnosti je kod nas praznik kada je Slovenija formalno postala neodvisna država od Jugoslavije. Tako da 25. juna svake godine mi imamo praznik, a dan prije praznika je proslava. Tako da stranka, odvisno koalicija Janeza Janše, imala je 24. juna, imala je proslavu za ovaj praznik Dan državnosti, a ovi što protestiraju protiv vlade imali su antiproslavu. Tako da oni, bukvalno, oni jesu protiv Slovenije. Ako su oni protestirali protiv proslave za Dan državnosti, onda oni su protiv države, tako da mi smo morali da odgovorimo, odvisno, žuti prsluci su morali da odgovoriju na tu reakciju, tako da žuti prsluci organizovali su antiproslavu. A koliko je to masovan pokret?
Žuti pršljuci, njih je došlo tada, mislim da 50 ili 60, a onih sa druge strane bilo je, ne znam, 10.000. Tako da 10.000, 10.000 antiproslave, 10.000 ljevičara protiv 50 ili možda 60 žutih pršluka. Da, tako da, u to vreme, još jedna činjenica, u to vreme bila je u Ameriki, Antifa je rušila ove spomenike po Ameriki i žuti pršluci su se odzvali na to da ne bi ovi što su došli na antiproslavu srušili kip Franceta Prešerna v Ljubljani, zato što žuti pršluci zaštitili kip Franceta Prešerna da ga ne bi uništili ovi što su bili protiv... A što su hteli da sruše spomenik Francu Prešernu, to mi nije jasno. To su etnomazohisti. Oni su etnomazohisti, oni mrze svoj vlastiti narod, isto kao on spada u Ameriki. Tako da neki anarhisti, radikalni levičari... Ja ne znam šta je njima skrivio Franc Prešern. Kako? Ne znam šta im je skrivio Franc Prešern, kao mislim... Zaista mi nije jasno zbog čega su oni toliko bili, što su hteli da sruše Franca Prešerna. Pa ne znamo da su hteli. U istem trenutku u Ameriki bili su protesti gde su rušili spomenike i žuti pršluci su mislili da će i u Sloveniji da se desi nešto slično. Ne znam da bi se desilo ili se nije, ali žuti pršluci su zaštitili Franceta Prešerna da ga ovi što su bili protiv proslave ne bi srušili. Tako da žuti pršluci su organizovali antiproslavu kao podršku originalnoj proslavi koja je bila 24. juna za Dan državnosti v Ljubljani. Da, jasno mi je. Znači, niko od vas ne manjka liberala. Doduše, kod vas mi se čini da ima mnogo više liberala nego u Srbiji. Da, ima puno liberala, odvisno ovaj što je bio prije predsjednik vlade, ovaj Marijan Šarec, ovaj je liberal. Znači, u Evropskom parlamentu ovaj ide u ALDE. ALDE znači liberali, tako da ovaj je liberal unutar parlamenta, isto i Stranka modernog centra isto su liberali, ima još penzioneri, su isto liberali, i ova stranka Alenke Bratušek, koja je isto nastala par mjeseci prije izbora, isto nosi ime po voditeljki, ovi su isto liberali i ovi isto, ako bi ušli u parlament, evropski, ali nisu, ako bi išli bi u ALDE. Tako da liberala ima puno, ali šta se more? Ali šta se to kod vas dešava, samo neki voditelji su u politici. Doduše, imamo i mi tu pojavu da izvesni Boris Malagurski sada pokušava da uđe u politiku preko... Ne znam da znaš ko je, da li si upoznat sa njegovom ličnošću. Da, znam ko je Malagurski, gledao sam njegove videe na YouTube-u, gledao sam i jedan film... kako se zove, neke spore, neki globalizam, gledao sam neki film, tako da znam ko je. On je ovako interesantan lik, ali vrlo često luta. Imamo mi izvesnu dozu kritike prema njemu, zato što luta, prosto, pogotovo zbog toga što nije iz Srbije, on je iz Kanade, pa nije mu baš najjasnije, ima taj, da kažemo, zapadnjački neki pristup, pa onda... Njegova politička misao deluje kao neki veštiči bućkuriš, ima svega i svačega, ima i nacionalizma, ima i jugonostalgije, znači on je jugonostalgičar pored toga što je srpski rodoljub, znači to je sve i svašta, mislim zaista onako smešno deluje. I eto on je zbog toga, mislim, se tu gura i meni se čini da će on u budućnosti pokušati da postane neki političar. Iako je običan filmski režiser i da je svoju slavu zapravo stekao. Zapravo, on je rođen u Subotici, ali ja mislim da je odrastao, da, on je odrastao u Kanadi u stvari. Od 2005. u Kanadi. Pa šta je Malagurski? On hoće da organizuje svoju stranku, pa, ili hoće da uđe neko druge stranke? Meni se čini da će on osnovati svoju stranku u nekoj bliskoj budućnosti. Zato što, mislim, vidim po njegovim nastupima, vidim da... na momente pokušava kad su neki protesti da se tu progura da on bude glavni govornik, ali ne bih voleo da se tako nešto desi, da on vodi bilo kako političku priču u Srbiji, zato što ne znam, smešan mi je kao... Ja mislim da on treba se drži svojih filmova.
Znači, filmovi su mu stvarno na mestu, ali on kao komentator, mislim da je... Znaš kim se on povezao? Sa onim Pernarom. Aha, znam, znam, Pernar, znam. Da, Ivan bio Pernar. Pernar je bio u Živom zidu, pa onda su se raspali... I sad je napravio stranku, i sad je napravio stranku Ivana Pernara. Onda sad je ispao iz parlamenta, tako da sad Pernar nije više u politici zato što je ispao. Nije više zanimljiv uopšte. Da, da, da. Tako da, što se tiče političke situacije u Sloveniji, što se tiče patriotizma, patrioti u Sloveniji podržavaju, moglo bi se reći, tri stranke. Jedna stranka je ova glavna od, u koaliciji sad vladajuća, ova je stranka Slovenska demokratska stranka od Janeza Janše, ona je najjača i najbrojnija stranka u Sloveniji. Kao druga stranka je Slovenska nacionalna stranka, koji je voditelj je Zmago Jelinčić plemeniti. Kao zanimljivost, Jelinčić uvek je u opoziciji. A kaži Garbu... mi nešto više o toj Slovenskoj nacionalnoj stranci i Zmagu Jelinčiću. Pričali smo i pre emisije pa smo ga uporedili sa Šešeljem u neku ruku, ali mislim da to baš i nije najbolje poređenje s obzirom da je druga prilika, druga istorija stranke, ali ajde, poređenje je bilo upravo zbog toga što si rekao da je uvek bio u opoziciji Zmago i da je prvi put na neki način podržao vladu. Kakva je u stvari ta Slovenska nacionalna stranka? Da, Slovenska nacionalna stranka, kad se je Slovenija osamosvojila, bila je vrlo, vrlo moćna. Znači, kad su bili izbore 92. godine, Slovenska nacionalna stranka dobila je više nego 10%, to je u parlamentu 12 poslanika. Tako da tad su bili vrlo, vrlo moćni. Ali možda kroz mjesec, dva mjeseca stranka se je raspala na prav faktore. Znači, bukvalno sve je raspalo i onda su bili do 2011. uvek u parlamentu, uvek u opoziciji, ali uvek su imali tamo negde 5-6%, pa onda 2011. su ispali iz parlamenta, 2014. još nisu bili izabrani, a 2018. je prvi put u istoriji Slovenije da je jedna stranka koja dva mandata nije bila u parlamentu, je ponovo došla u parlament. Znači, 2018. Jelinčić ponovo je došao u parlament sa nego više, sa 4,17% došao u parlament i uvek u tom mandatu, sad je druga vlada, prva je bila od Marjana Šarca, sad je od Janeza Janše. U obe prilike Jelinčić bio je u opoziciji i u obe prilike iz opozicije je nudio potporu koaliciji. Da, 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 jasno mi je. Znači, kao i sada što si ti rekao da je on on stvari konstruktivna opozicija, ali tako? Da, on je konstruktivna opozicija, on je jedini sad u trenutnom sustavu što je potpisao ugovor sa koalicijom. Znači, potpira sve što je dobro za Sloveniju, ali neće da ide u koaliciju, sad radi dobro, potpira da se daje armija na granice protiv migranata, protiv je ovog LGBT-a, tako da sad trenutno radi dobro. Da, to je odlično čuti da se situacija kod vas bar promenila, međutim je opet zabrinjavajuće to kolika je količina... Koliko više liberala ima kod vas, odnosno da su oni i tekako jaki u vašoj zemlji? Da, da. Pa znaš kako je kod nas u Sloveniji? U emisijama, u predizbornim emisijama, novinari ne pitaju politike kako će da smanjuju javni dug, kako će da radi ekonomija, kako će da radi zdravstvo, šta ćemo da gradimo, kako ćemo, koju zgradu ćemo da postavimo. To niko nikog ne pita. Pitaju samo jedno pitanje, da li ćeš ti u koaliciju sa Janezom Janšu ili nećeš? I pobedi onaj što neće da ide sa Janezom Janšu, ne, bukvalno pobedi Janez Janša, ali Janez Janša nima sa kim da ide u koaliciju. I tako ove male strančice koje dođe u parlament osnivaju neku mavričnu koaliciju, tako da Janez Janša uvek dobija najviše glasova, ali ponekad sastavi vladu, a ponekad i neće. I sad u tih zadnjim izborima dobio je više nego drugi i treći zajedno, a nije mogao da osnuje koaliciju jer niko nije želeo da ide sa njim.
Da, jasno, jasno, jasno. Jasno kakva je situacija. Doduše, šta ti misliš za budućnost, s obzirom da će izbori kod vas za dve godine, mada sa, ovi pokušavaju da obore vladu. Da li će uspjeti da obore vladu ili ovaj se ili će uspjeti da izdrži do sljedećeg izbornog ciklusa? Janša. Pa, biće zajebano. Zato što danas bi mogao biti sastanak četiri voditelja iz koalicije. I onaj što je sad novi voditelj iz penzionerske stranke nije došao na taj sastanak, a ovaj isti čovjek hoće da bude sljedeći premijer. Tako da oni sastavljaju neku novu sredinu sada. Koalicija se zove KUL, kao koalicija ustavnog loka, znači neka budaleština, tako da biće zajebano zato što koalicija nije trdna i biće teško narednih dana i januar će biti zajeban. Da, to mi je definitivno jasno. No reci mi više o Slovenskoj nacionalnoj stranci, to smo isto i pričali pre emisije, da sam Zmago beše, je li tako? Ime, kako? Ime vođe stranke. I Zmago, da, tako. Da je on, Zmago, da je on vrlo, vrlo prosrpski orijentisan. Da, da. Zmago je jedini političar u Sloveniji koji je rekao da Slovenija ne smije da prizna Kosovo kao nezavisnu državu. Tako da Zmago potpira Kosovo kao dio Srbije, a još jedna zanimljiva stvar je to da Zmago potpira i još nezavisnu Republiku Srpsku kao nezavisnu državu, da se odvoji od Bosne i Hercegovine. Tako da Zmago ima vrlo dobre odnose sa svim Srbima, tako da, da, zanimljivo. Zanimljivo je ovako lik, mislim, meni je bilo interesantno upravo to, mi u Srbiji ne znamo da u Sloveniji u stvari postoje nacionalisti, ovaj, zato što je, to sam ti pričao pre emisije, udaljena i nije toliko daleko zemlja, ali nam je informacije o njoj, ljudi se ne interesuju puno za Sloveniju, pa nam je uvek na umu da je tamo vrlo mirna politička situacija, zapravo je kod nas, kod vas i tekako burno, zapravo i burnije nego kod nas je nekako sve dosadno, jer pričao sam ti, kod nas imamo jednu poluautoritarnu vlast koja drži apsolutno drži sva mesta u parlamentu, opozicija je nikakva i sve je tako dosadno, sve se isto dešava svaki dan, a kod vas je, jel te, vrlo to turbulentno i aktivno sve što se događa u Sloveniji. Da, da, da. Baš tako kako što si rekao, kod nas voditelji političkih stranaka vrlo često se menjaju. Znači, u tom mandatu zamijenili su se trije predsjedniki. Znači, predsjednik od stranke Modernog centra, prije je bio Miro Cerar, pa sad je jedan drugi. I od penzionerske stranke na početku je bio ovaj što je sad Karel Erjavec, pa je onda bila neka gospođa Pivec, pa sad je opet Erjavec, tako da svaki dan nešto se dešava, svaki dan nešto novo, svaki dan turbulentno, ne znamo šta će da bude sutra, da li ćemo imati vladu, da li nećemo imati vlade, vrlo turbulentno bukvalno. A kaže mi, ovaj, to smo isto pričali, Slovenska nacionalna stranka zagovara da Slovenija promeni čak i svoje nacionalne simbole. Zašto? Da, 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 Jelinčić misli da zastava Slovenije, što imamo od početka države pa do sad, da ova zastava nije naša kultura, naša tradicija i naš identitet, nego da je ovo zastava, da je ovo ruska zastava sa znakom bicikliste. Znači da je ovo zastava Rusije sa jednom čovjekom koji vozi biciklu. To misli Jelinčić i on predlože da bi morala da bude zastava Slovenija takva, što je, kakva je bila zastava Vojvodine Kranjske. To je bila u plavoj boji i u zlato-žutoj boji i na toj zastavi bi morao da bude grb, u kojem grbu mora da bude pet grbova slovenskih dežela koji se tad bile u istoriji na području ove Slovenije. Da. Tako da to misli Jelinčić, a u našem grbu zaista nije tako da nije ništa kulture i tradicije. U našem grbu mi imamo znači Triglav,
U Grbu je Triglav, znači najviša gora u Sloveniji. Imamo dve plave linije, znači jedna znači more, a druga znači reke, kao što sve imamo u Sloveniji. A imamo u Grbu još tri žute zvezde, koje predstavljaju tri celske grofove. Tako da Grb i naša zastava ima neku istorijsku vrednost, ima neku kulturu, tradiciju, a Jelinčić želi da promijeni i da napravi neku drugu sa grbom slovenečkih dežela što su bile u istoriji. Da, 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 to mi je sad jasnije. To mi je sad definitivno jasnije u stvari šta, zbog čega on to želi. Također smo spominjali da je on onako iridentistički nastrojen. Kako? Pa da je on iridentistički nastrojen, dakle da on smatra da Sloveniji pripadaju još neke teritorije. Da. Jelinčić smatra da ovi gradovi u Istri, što su sad hrvatski, bi mogli da bude slovenački, i ovaj svi koji govore kajkaški jezik, u kajkašku priču u hrvatski, da je to po istoriju sve Slovenija i da su to Hrvati sve ukrali Sloveniji. Tako da Jelinčić napisao je još jednu knjigu u kojoj piše da Hrvatska država uopšte ne postoji, tako da Jelinčić se mnogo bavi sa tim pitanjem, sa istorijom, sa mnogo različitim temama, što je vrlo zanimljivo. Da, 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 to mi je, recimo, tu sam ja vidio da on ima svoje neke planove koliko treba da bude dugačka granica, to jest dok treba da ide slovenska granica sa Hrvatskom. Također sam vidio na jednom mestu da on isto, dobro, znam da isto, to vi zovete Krajinska, deo Krajinske je u Austriji i Karantana da. Isto. Da, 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 da. Ali on se zanaše još na više na nego Austriju se u Hrvatsku. Tako da, da, kako što si rekao, svi koji govore kajkaški jezik u Hrvatskoj, Jelinčić misli, zapravo kaže da bi morali da bude pod Slovenijom i da je ovo naša teritorija koja je bila ukradena. Da, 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 jasno mi je to, to mi je sasvim jasno. Doduše, mislim, sad, s obzirom da ja baš i nisam neki veliki poznavalac slovenačke kulture, jer nikad me nije toliko interesovala, nikada nisam zaista razmišljao o tome, nažalost, ali evo sad ću, ovo mi sad već postate sve interesantnije, bacit ću pogled, zato što mi je jako interesantno ovo što si mi ispričao, definitivno. Jer kao nisam ni znao da postoji slovenački iridentizam dok nisam malo više potražio pre ove emisije, dok se nisam malo informisao ko je Zmago Jelinčić i kakva je njegova ta stranka. Pošto, evo, mi već polako ulazimo, ušli smo uveliko u treći sat emisije, da li bi ti možda imao neku poruku za naše slušalce ili si hteo možda još nešto da dodaš što nismo stigli da obradimo u emisiji? Da, na početku što ste pričali o knjigama, što ste izdali sad neku novu knjigu, moram da kažem da u Sloveniji slovenački ogranak generacije identitete izdao je dve knjige. Prva je Manifest za domovinu, koja je u toj knjižari u kojoj mi je izdana apsolutni bestseller ikada. Tako da prodanik je više nego 1500 knjiga, to je bukvalno visok broj za naše razmjere, tako da ova je prva knjiga što je apsolutni bestseller, je Manifest za domovinu, a četvrta najviše prodata knjiga je druga knjiga generacije identitete koja se zove Europa naroda. Tako da, to... da prva knjiga Manifest za domovinu, to je kao neka biblija identitarne politike. Znači, u tom manifestu piše sve odakle, gde dolazi generacija identitete, šta je to identitarna politika, šta je to metapolitika, pa etnopluralizam, govor mržnje, globalizam i takvi osnovne rečenice. A u drugi knjigi, koju je pomagao pisati Zmago Jelinčić, i ja sam malo pomagao i ja sam spisao par stvari u ovoj drugoj knjigi, ova druga knjiga govori o slabim stranama Europske unije, kako je Europska unija degenerisana i dekadentna
i naša rešenja koja smo osnovali u jednu rečenicu Europa naroda. Tako da među četiri najviše prodanih knjiga u ovoj knjižari, dve knjige su od generacije identitete, tako da vrlo pohvalno i za vas da pišete knjige, tako da sa knjigama možemo da izgradimo neku novu kontrakulturu, da mladi ljudi imaju šta da čitaju, da ne čitaju samo ove izmišljene istorijske knjige i ove komunističke knjige, nego zapravo one knjige iz kojih možemo mlade nade da naučimo nešto novo. Da, to jeste, to si apsolutno u pravu. Ja kao što sam rekao, mi ćemo nastaviti i hvala ti puno na pohvalama i vama svaka čast, svakako. Svaka vam čast apsolutno za ovo što ste uradili i za knjige koje ste izdali. Tebi veliko hvala što si učestvovao u emisiji. Ti si, ja mislim, prvi gost iz inostranstva. Da, prvi gost iz inostranstva koga smo imali. Hvala na pozivu, odlična emisija. Ogledat ću još svaku nadalnu emisiju. Kao što si rekao, 31. decembra ogledat ću i nadam se na slušanju. Imamo novogodišnji specijal, tako da eto, imat ćemo to ćemo okačiti link. Za one koji sad slušaju, a nisu čuli, imat ćemo novogodišnji specijal 31. decembra, vjerovatno od 5 časova popodne. Moći ćete da nas slušate. A ja, kao što sam najavio već na početku emisije, zajedno sa Aleksandrom. Aleksandar, naravno, nije tu trenutno, nažalost, mora da izađe da završi nešto, tako da se isključio na pauzi. To ste mogli primetiti da se nije čuo celu ovu drugu... ovaj poslednji deo emisije se uopšte nije čuo, tako da teo sam da vam kažem za kraj neki da mi planiramo časopis od sledeće godine, imamo još par knjiga u planu, sledeće godine dobijemo... Ostanite da pratite našu stranicu Azimut sledeće nedelje, možete slušati 31. ne sledeće nedelje, pardon, za dve nedelje, 31. decembra, još je, to je poslednja ovogodišnja epizoda sa kojom ispraćamo ovu poslednju godinu. Večeras je sa nama bio Žan, slovenački aktivista i student diplomatije, bila nam je velika čast što smo te ugostili. I radujemo se nekom budućem druženju. Moje ime je Marko, a vi ste slušali emisiju Azimut. Don't let
odkudać się mi wędkoty, zastaję te mi najwoje. Nerego gwałt, służbę zadany, swej tłuczej idei ludy. Tak w dłuższej poeta, ty to znasz, tak mi ludy nudę. Ty znasz na moraż, na te pogres. Ty znasz na sada, nie ma predes. Ty znasz, ty lecisz, na te pomysł. Ty znasz, ty lecisz, zeta na pustysz. Ty znasz.